Moje ime je Ivan Gosogora, sa mnom je danas doktorka Mona Maličević. U podcastu koji smo snimili danas pričali smo o velikim i verovatno najvažnijim životnim temama. Pričali smo o čakrama, pričali smo o energetskoj medicini, pričali smo o povezanosti sa sobom, ali i sa svetom oko nas, sa onom prazninom, sa blokadom, sa onim osjećajem da nam nešto nedostaje, da nešto nije u redu, da ma šta god uradili, nećemo biti niti dovoljno dobri, niti ispunjeni. I upravo smo danas prošli kroz jedan čitav sistem. Ja sam kao neko ko ne poznaje šta su čakre kao laik, zaista mislio da je to nešto vezano za hinduizam, za Indiju i tako dalje. Međutim, danas je doktorka Mona sa mnom podelila koncepte koji sa pravom mogu da kažem su zaista promenili moj život. To su one informacije koje kada čujete u datom trenutku deluju poznato, deluju kao da su od uvek bile tu kao što i jesu, ali istom trenutku postaju jako važni i nešto na što se stavlja fokus. Kroz energetsku medicinu dotakli smo se dosta filozofskih pitanja, dotakli smo se i pitanja Boga, pitanja vere i nade i pričali smo o nečemu što zaista smatram najvažnijim razgovorima u današnjem svetu. U današnjem svetu gde smo zbunjeni, gde smo prenatrpani nekim informacijama, bombardovani idejama o produktivnosti, uspehu, novcu, materijalnom i tako dalje i tako dalje. Iako to, sve što sam sada naveo, nije nužno zlo, niti nužno dobro, ali deluje kao da nam izmiče i deluje kao da je neko drugi imao više sreće, bolje okolnosti, bolje okruženje i tako dalje. Međutim, ovi koncepti u kojima smo razgovarali danas, barem meni lično, su potpunosti promenile sliku. Pustit ću vas da slušate podcast. Ono što želim samo da vam kažem jeste da odgledate do kraja, da spremite papir i olovku i da vas pozovem da nakon što oslušate ovaj razgovor, što ne radim često, malte ne nekoliko puta samo od kako smo snimali, ali mislim da je ovo jedna od najvažnijih prvo razgovora koje sam vodio u životu, a zatim i podcasta koji smo do sada snimili, tako da iz sveg srca vam želim da odslušate ovaj razgovor i da prepoznate sebe u ovome o čemu smo pričali. Pre nego što krenemo, želim da se zahvalim svim našim sponzorima, nalaze se u opisu i hvala svima koji ste se prijavili na ovaj YouTube kanal i koji nas podržavate kroz donacije, kroz Patreon, ali i kroz komentare i poruke koje dobijamo redovno. Uživajte u podcastu koji sledi, želim vam sve najbolje. Ivan Kosogor podcast. Ja sam bio kod tebe i tvoje mame pre 3 godine na radionici. 3 godine. Čoveč, pre 4 godine smo objavili prvi podcast. Mnogo vremena je prošlo. sad dolaziti ti i Goca i prvo pitanje kako su deca. Znaš, to mi je mnogo drago. Promjena pitanja. Da, velike. Promjena težišta. Sad su teža pitanja u stvari. Jeste. I onda kao poslije, nakon kako su deca, prvo onda kukamo jedni drugima. Kako smo mi? A kako vi? Ja i dalje se sećam te radionice i znam da je moj jedini utisak onako bio nakon toga da kako ova znanja koje ste nam vi to prenali, kako nisam ranije došao do njih, a druga stvar je bila da to treba da traje 3 dana, 4 dana, da se o svemu tome više priča. I zaista je fenomenalno. Ne znam li dalje radite te radionice? Radimo dalje radionice. U suštini za ove 4 godine toliko toga se promenilo. Generalno vreme je imalo razne svoje faze. Tako su se menjale i te radionice, tako se menjala struktura svega, pa su radionice nekada bile su uživo pod broj 1, pa su se onda organizovali seminari i retriti koji su isto trajali nekoliko dana. Sada opet se... Mislim da je to naravno krenulo od epidemija, da se to sve prebacuje online, da se to snima, pa onda snima kod 8 sati, pa na 4 sata, pa na sat i po, pa na kraju završiš na TikTok kratko video. Tako to. Zaista vreme ima neke svoje potrebe, ali definitivno ljudi koji žele znanje i koji su željni upijanja uvek žele da je to više, uvek žele više detalja i svega. I što ti kažeš, kad je nešto prijemčivo i kad je za tebe, onda imaš potrebu da se dublje upustiš u to i da to sve nekako
se razvije. Da, to je stvarno bio moj utisak i sećam se da je taj deo o čakrama, ono u stvari zašto sam te izvao danas da pričamo, je ostavio jak utisak na mene, jer koliko god meni to bilo u tom trenutku nepoznato, u isto vreme mi je na prvu loptu zvučalo kao nešto što je kompletno, kao nešto što ima mnogo smisla, kao nešto što nisam ni preispitivao, već sam odmah povezao sa nekim, znaš ono kad imaš neko znanje, a ne znaš da to znaš, nego ti izgleda poznato, izgleda, aha, e, pa da, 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 e, sad, tako sam i na radionici, evo, 3 godine trebalo da se desi i da sednemo da pričamo više o tome. Tako da, hajde da otvorimo tu temu čakri. Hajde da otvorimo temu. Generalno mi je drago zato što prvi podcast koji se radila kod tebe mislim da je bio o vodenim danima. Da smo krenuli sa vodom, možda nismo ili ja nismo. To je drugi. Ili drugi. Da, super, ali i juče sam dobila poruku vezano za to. Prvi put sam čula za ove stvari kod Ivana na podcastu od tebe i tako da zaista je to jedna energija negde koja ovde kod tebe se generiše i stvarno dolazi verovatno u pravo vreme do pravih ljudi, tako da mi je baš drago. Mislim, čak sam tu poruku i onako podelila javno, jer zaista negde izdvajaju se te teme koje mi ovde obrađujemo. Ove, verovatno negde lepa energija se kače na drugu lepu energiju. U suštini i čakre se i time bave se energijom. Zato sam i rekla, to je jedan deo energetske medicine, vibratorne medicine, koji itekako funkcioniše, koji ima svoj život pa bar 5000 godina unazad, pre nego što je ova naša klasična medicina i dobila neku svoju tako pompeznu ulogu kod nas ljudi. Neki vežu to, da kažem, za kinesku tradicionalnu medicinu, zato što, mislim, koja je toliko stara. Međutim, ona se malo više bazira na meridijanima, pa to i sam znaš, akupunktura i kako se energija na taj način, da kažem, postiče da struji u našem telu. Pa zato sve te iglice čačkaju određene delove tela, jer energija u našem telu nije lokalizovana, da kažem, na jednu tačku. Ona struji celim našim telom, bukvalno kao krvotok, tako zamisliš i energetske strune koje idu po celom našem telu. E sad, recimo, čakre, one su kao gejziri energije i zato kažemo da na našem telu ima 7 čakri iz kojih zapravo energija, kao bukvalno kao izvor iz koga ostali ti kanalići u kojima sam pričala kao krvotok izviru i šire se celim našim telom. I zato je jako jednostavno pričati o čakrama, pogotovo meni, jako mi je lako da objašnjavam bolesti, poremećaje zdravlja iz ugla čakri, jer svaka neka disfunkcija, disbalans u organizmu ima svoje mesto u sistemu energije. Znači, gde god da se nalazi neki problem, da li je rame u pitanju, grlo, štitna žlezda, neki deo creva, jajnici, šta god, ono u tom sistemu energije ima svoje jako dobro poznato mesto, ima određenu žlezdu koja, odnosno ceo deo endokrinog sistema koji se time bavi, ima deo, da kažem, apsolutno iz ugla emocionalne, pa čak i mentalno-emotivni deo pozadinske priče iza toga, što mi jako jednostavno kroz to i uvijek kada pričam sa ljudima, njima isto bude nevjerovatno kako si ti pogodila, pa baš jeste to taj moj deo koji me, ne znam, emotivni problem, mentalno preopterećenje nečim, to je ta tema, to je moja životna tema, nikako to da prevaziđem, nikako su uvijek ljudi se pronalaze kada pričamo o tome. Zato što to je naprosto tako, funkcioniše na taj način, kažem, i mnogo, mnogo, već 1000 godina ta struktura energetske medicine funkcioniše. Tako da mi je drago zapravo da negde mi to malo sve možemo da kombinujemo sa ovom klasičnom medicinom, jer uvek taj spoj alternativne medicine i klasične medicine donosi bolji rezultat. I to je negde moja misija, verovatno, da prenesem ovde nama, našim ljudima, na našem jeziku, da to zaista radi, da su to stvari koje nadopunjuju jedna drugu, koje samo mogu da donesu, da kažem, i veće rezultate i brže rezultate, bolje rezultate, što svi želimo. U suštini mi želimo da se, jel tako, da budemo srećni, da budemo zdravi, da živimo na većem nekom, ne znam, stepenu, kvalitetu. Tako da definitivno mislim da treba kombinovati te dve stvari. Kroz ovaj podcast stvarno sam imao priliku da pričam sa mnogim lekarima, doktorima i najrazličitiji pristupi su tu, ali ono što je definitivno
moj zaključak do sada je da telo nije samo sklop organa i da to nije samo mehanički povezano i fizički povezano, već upravo što ti pričaš i energetski, ali nismo do sada obrađivali ovu temu. Pa hajde da krenemo tih osnovnih, gde se nalaze te čakre, da li nam čakre služe samo da pročitamo, analiziramo šta se dešava ili možemo nekako da utičemo na čakre i tako dalje, da otvorimo celu tu priču. U stvari da se i kaže kao otvaranje čakre. Može i otvaranje, može i balansiranje, može sve. Ja bih tu temu počela generalno sa energijom. Jer kada ja i kažem energetska medicina, ja imam osjećaj nekada su ljudi zbunjeni o kojoj energiji ja pričam. Kao o kakvoj energiji se tu radi. Jer nekako je možda to preopširno i ljudi možda imaju najrazličitije fantazije kada pričamo o energiji, ali možda im i na prvu loptu to izgleda nekako nedostižno, jer misle da moraju da budu neki kvantni fizičari, da budu, znaš ono, da se bave fizikom ili da znaju neke pojmove metafizičke da bi uopšte razumeli ove teme, što apsolutno nije tačno. Energija je svuda oko nas i u nama, naravno. Ova energija o kojoj mi govorimo je ona klasična energija koja ide, ako gledamo biološki naš organizam, to je energija u koja je sadržana u atomima naših ćelija. Znači naše ćelije, naše telo je sazdano od milijardi ćelija i kada uđemo malo dublje u tu strukturu vidimo da i te ćelije imaju niže strukture. Znači da su one stvorene od molekula i jako malih sitnih partikulica koje svi znamo da se zovu atomi. I upravo u tom atomu, unutar tog atoma je to su te sile. To je cela fizika je u suštini u tom atomu i tu je ta energija. Tako da u tom atomu ima mnogo više energije nego što ima pravih čestica materije i to je ta energija koju mi želimo da pokrenemo u nama, koju generišemo, koju sortiramo na različite načine, opisujemo, pa između ostalog, eto tako su ljudi sa istoka primetili da se ona grupiše, koncentriše na određenim delovima tela na jedinstven način i tako smo došli do čakri. Kažem, znači to je 7 vrtloga energije koje se nalaze u našem telu, koji se zapravo mogu detektovati različitim aparatima. Znači sad je već tehnologija toliko uznapredovala da više to nije nikakva tabu tema, niti ja pričam nešto što se nekome spustilo kroz meditacije ili mu je nadošlo intuitivno. Naprosto su to stvari koje su, kažem sada, su totalno se mogu detektovati, mogu se opisivati. Različiti stručnjaci sada mogu meriti jačinu te energije, u kom se smeru kreće, koliko je kvaliteta, kolike je jačine, u koje je boje. Tako da nema negde više misterije tolike iza toga. Znamo da to funkcioniše. Možda je najviše ljude sada da kažem, možda ih najviše samo zabrinjava kako ja zapravo s tim da radim, šta ja da radim sa tim, sa tom informacijom, to postoji u meni, ne znam ništa o tome, kako ja sad to da iskoristim. I možda čak ide i onaj pozadinski strah, a šta sad ako ja ništa ne radim na tome, da li onda radim nešto pogrešno, da li ne znam, ne koristim svoj pun potencijal, da li ću da pogrešim zbog toga u nečemu. Tako da, odakle početi? Početi najbolje od prve čakre. Ajde, da poređe ih. Ja sećam nešto sa radionice da to ide po pravoj liniji. Jeste. Okay. Jeste. Namerno nisam hteo da istražujem mnogo pre našeg ovog razgovora, jer sam hteo da sva pitanja stvari usmerim ka tebi da bih dobio najbolje moguće odgovore. Tako da sećam se da ima te prave linije. Jeste. Kažem, to je onako jedan super sistem čakri. Postoje čakre, odnosno ti energetski vrtlozi, kako ih ja nazivam, koji postoje na našem telu, ali postoje i izvan našeg tela. Za ovaj podcast bih ostavila ove koje su na našem telu, kao ili je dovoljno na njih se skoncentrisati. I oni idu, da kažem, uzduž naše kičme. Tako posmatramo kao što mi vertikalno stojimo kao ljudi, tako posmatramo i čakre. I prva, ta korenska čakra se nalazi onako u predelu, na primjer, međunožija, u korenu kičme. I to je ta prva čakra. I kako se krećemo prema glavi, imamo ispod pupka drugu čakru, treća čakra je u predelu želuca, četvrta je u predelu srca, peta u nivou grla, štitne žlezde, šesta je u nivou kako zovemo to treće oko, predelu čela ili između očiju. I sedma čakra je na vrhu naše glave, sedma čakra, krunska čakra, gde bi stala kruna, tamo je i krunska čakra. Tako da je vrlo jednostavno, mislim čak je jednostavno i za zamisliti,
svaka čakra ima neku svoju boju, što je jako interesantno. Kažem, opet to je isto tako već nešto što se može detektovati aparatima, jer svi smo mi u nekim bojama, sve su to neka prelamanja svetlosti. I jako je to zanimljivo zato što kada pričamo o energiji, kada pričamo o čakrama, mi na neki način možemo da ih balansiramo tako što ćemo da imamo neke vežbice, imamo neke pa čak i životne rutine, rituale koji prijaju energiji datog energetskog centra. I to je baš super. Pa između ostalog, čak ako pričamo o prvoj čakri, na primer, to je energija, snažna muška energija, crvene boje. Pa kada nam i fali malo dodatne te energije, kada bismo želeli da aktiviramo tu prvu čakru, naravno da bi nam koristilo i da se obučemo u crveno, popijemo možda neki čaj od hibiskusa koji je crven, popijemo sok od nara koji je takođe crven. Znači, imamo te neke stvari koje će naprosto buditi vatru u nama, jer je to ta prva čakra. Kažem, evo ima ih 7, pa možemo onako baš lepo da se posvetimo svakom centru ponaosob. I ono što je meni najbitnije kada pričamo o čakrama je da zapravo prenesem da ta čakra ima neku poruku. Svaka čakra ima neku poruku, ima određeni nivo tela kojim se bavi. Znači, ako pričamo o našim nogama, ako pričamo o delu, na primjer, spoljnih genitalija, pričamo o završetku, o rektumu, to su sve delovi tela kojima se bavi prva čakra. Tako da ako neko ima problem sa proširenim venama na nogama, neko ako ima problema sa mišićima, tetivama, zglobovima na nogama, šta god da je značajno, znači u predelu, ne znam, apsolutno, na primjer, hemoroidi. Znači, svaki taj deo tela koji sam, na primjer, sada pomenula, koliko neko ima problem sa tim, da znate da je to prva čakra, odnosno energija tog centra koja se javlja i kaže hej, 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 možda se stvari baš ne odvijaju u pravom smeru ovde. I ta poruka zapravo prvog energetskog centra je priča o strahovima. Tako da je to možda jedna od najaktualnijih tema trenutno u svetu, ja bih rekla. I mislim da je to tema koja će da tek dobije jako veliki značaj u budućim danima. Jer je to, mislim, čak nije ni slučajno. Jer kad imamo tu energiju ili emociju straha u sebi, to je onaj moment odsekle su mi se noge. Da. I to svako sa tim može da se poveže, ali zaista kada se toliko uplašimo za sebe, mi više ne osjećamo povezano sa energijom, centra jezgra zemlje sa tim magnetom koji nas sve to drži onako baš, da kažem, dobro energetski dopingovane i stvari tu počinju da se menjaju. Tako da bih to posebno naglasila, da svaki energetski centar ima određenu emociju koja ga ojačava i ima ono koja ga sabotira, odnosno ga blokira. I zato tu kažemo, ako pričamo o otvaranju neke čakre ili energetskog centra, zapravo pričamo o balansu, o tome da taj centar je kvalitetan, da zapravo šalje, odašilje jednu kvalitetnu informaciju kroz ceo naš energetski sistem u telu. A prva čakra nam je zapravo jako bitna, mislim i s razlogom je prva, jer zapravo preko nje dobijamo energija generalno ulazi u naš sistem preko prve čakre. Znači, preko nogu mi iz prirode, znači iz ovog bioenergetskog polja planete Zemlje, zapravo primamo tu energiju u sebe. Pravu životnu, onu sirovu energiju primamo u sebe i ona se tu negde koncentriše u našoj prvoj čakri. Pa tako, ako već tu se nalazi problem, svaka naša druga čakra naravno pati zbog toga. Zato nam je ona bitna, zato uvek pozivam ljude da ako ne znaju odakle da krenu sa radom na sebi, sa energetskom medicinom, neka to bude prva čakra. Ona je zapravo jako jednostavna za shvatiti i balansiranje te čakre do duše možda i najlekše od mislim, u odnosu na neke druge više čakre, šesta, sedma čakra. One su, ja ih zovem filozofske čakre, zato što zapravo ljudi koji se dosta bave spiritualnošću ili radom na sebi, onako su skoncentrisani da zapravo razviju te čakre kod sebe. A nama ljudima je u suštini jako potrebno da nama te donje čakre jako dobro funkcionišu, jer u suštini oni imaju ulogu jednog gromobrana za naš sistem. Kakve god da fiks ideja nama dolazi ili super ono ideje, velike stvari, grandiozne, imamo takve misli, imamo takve želje, ambicije, da bi se to spustilo i materializovalo, moramo da imamo jake donje čakre, energetske centre. Naše telo, naša fiziologija to mora da nosi. Znači, zbog toga, onako, kada ljudi, da kažem, su na putu,
na nekom velikom putu, kako su ambiciozni, primaju na sebe jako puno energije, jako puno odgovornosti, rade sa puno ljudi. Pitanje je kako njihovo telo to nosi. Zato ćete vidjeti neke uspešne ljude koji su, da kažem, možda imaju neke izazove sa zdravljem, gde su išli munjevitom brzinom na gore, je li tako? I onda su jednom stali, pali, pukli, kako god da su ljudi to doživeli, zato što njihovo telo to više nije moglo da nosi. Znači njihov sistem uzemljenja, znači njihov gromobran, naprosto nije bio dovoljno snažan. Zanemarili su osnovne principe ljudskosti, fiziologije, znači bukvalno su prekršili zakone prirode, zakone toga što smo mi zapravo ljudi. Koliko je svako od nas, evo sad rekli si uspešni ljudi, ali mislim da je nekako i naše okruženje, pričam o gradskom, ne pričam ono kada se malo izdvojiš iz te gužve i galame, koliko je uopšte moguće zadržati taj balans prve čakre i uzemljenja, ako kažeš da dolazi iz zemlje, a mi hodamo po betonu i ispod betona se opet nalazi neka kanalizacija ili možda neka garaža ili šta god, tako da smo veoma udaljeni od onoga što nam je potrebno. Koliko uopšte je moguće održati taj balans i kako kada je neko u gradu, a koja je razlika kada je neko na selu ili kada živi bliže zemlji, da tako jeste. Kažem. To je pitanje skroz na mesto, zato što je definitivno lakše ljudima koji žive na selu, ljudima koji žive u šumi, koji žive u prašumama. Imam zapravo prijatelje koji žive svuda, onako i po Brazilu i nekim onako nenaseljenim delovima. Zaista šetaju bosi, totalno su u neposrednom kontaktu sa prirodom, gledaju zeleno, udišu zeleno, u kontaktu su sa peskom, sa zemljom, sa travom, što za nas nije slučaj i definitivno ne znači da je to nemoguće. Kod nas u gradu su čak postale popularne, tako reći, sprave koje na neki način, kada se mi izujemo u stanu, možemo da ih uključimo u struju gde će oni nama da odašilju tu frekvencu, Schumannovu rezonancu, frekvencu kojom vibrira bukvalno jezgro naše zemlje, kojim vibrira zemlja. Tako da smo mi zapravo totalno jedan deo ekipe i osvesti od problematiku života u gradu. I definitivno što više možemo jeste da ne budemo u tim, jel tako, gumenim džonovima, da budemo bosi u našem stanu, negdje da se povezujemo. U suštini, mi imamo jako veliku moć, to je ta jedna moć namere koja dolazi iz našeg uma i ako mi želimo da se povežemo sa centrom jezgra zemlje, mi i u stojećem i u sedećem stavu, mi putem svoje namere zaista možemo da se povežemo sa tom energijom. Mislim da je veći problem ljudi u gradu to što oni veruju da nemaju vremena za taj deo u toku dana. Veruju da nemaju vremena za uzemljenje, da nemaju vremena za povezivanje sa sobom, da nemaju vremena za davanje namere. Kad se probudiš, znači nemam vremena 5 minuta da postavim nameru za taj dan, zato što imam posao, zato što žurim. I mislim da je to glavni problem ljudi u gradu. Ne samo to što ne znam, im treba 30 minuta sat vremena da dođu do nekog parka ili do nije bitno, do neke šume ili kako god, nego što zapravo veruju da su oni i žive ubrzanim životom i ritmom, da ne kažem to još i ekipa koja ima i decu i tu odgovornost, ispada da je život potpuno jedan haotičan sistem, a kod zapravo treba preuzeti odgovornost za to da smo mi ti organizatori svog života i svog vremena i da niko nama neće, da kažem, ponuditi rešenje, nego mi moramo to sami da posložimo malo drugačije prioritete. I definitivno vidim budućnost medicine u tome. Bukvalno će taj balans o kom si pričao na početku biti osnovna stvar i primarna stvar koja se tiče zdravlja. Mislim da su ljudi baš zbog tog disbalansa koji se pojavio na dnevnom nivou, da ne kažem ono u toku cijele godine koliko možeš da odeš totalno u neku krajnost, upravo taj disbalans pravi ogroman disbalans i u našem organizmu fiziološki, da kažem i energetski, naravno neke stvari potpuno i sabotiramo određenim našim rutinama. Tako da, evo, mislim, što se tiče baš prve čakre, ona nam je značajna i bitna, jer je ona ta koja unosi red, rad i disciplinu u naš život i koju zapravo osnažuje i balansira takva energija. To je kao energija nekog vojnika. Ako želimo da pomognemo toj čakri, zauzmemo taj stav kao da smo mi mali vojnici, oni
lepo istrenirani vojnici, ne onako oni brzi pa kao sa nekom jakom agresivnom energijom, zato što to uopšte nije energija te prve čakre, to je onaj smireni vojnik, kao samuraj. Više razmišljamo o njemu na taj način. To je jedan samuraj koji ima svo vreme ovog sveta za sebe, koji je disciplinovan, zna svoju rutinu kada ustaje, kada leže, šta jede, kada jede, koliko jede, kako spava, koji su mu prioriteti, zna šta mu je korak broj 1, korak broj 2 u toku dana, ima izuzetno period, da kažem, i odmora, ali i rada na sebi, ali u smislu najviše i fizičke aktivnosti. Znači, to nikako nije letargična osoba koja gleda Netflix po ceo dan i ne zna šta će ovaj od sebe ili provodi većinu dana za kompjuterom, isto tako radeći, jer to nije taj rad koju želi prva čakra. Prva čakra želi jedan aktivan život, ali jedan uzemljen i stabilan život, sistematičan. Znači, red, rad i disciplina na onom svom uzvišenom i vrhunskom nivou. Tako da kad neko želi sebe generalno da sredi, da pojača energiju u toku dana, da se osjeća da ima više energije, da može da završi određene stvari, postigne određene rezultate ili projekte, definitivno treba da zauzme tu energiju i da ojače taj prvi centar na taj način. Tako da... Koje su to neke rutine? Evo sam spomenula si uzemljenje, da li to je ono hodanje bos po travi, koliko minuta misliš da je dovoljno? Da li su čakre zahvalne u tom smislu da, iako su možda godinama u disbalansu, koliko im treba da se vrate u ono što je ono njihovo pravo, zdravo stanje? I koje su još te rutine koje bi preporučila baš za prvu čakru? Da. Što se tiče i prve čakre i svih drugih čakri, i one vole taj holistički pristup. Znači da nemamo samo određene rutine ili samo sad nosim crvenu boju pa sam ja balansirao tu čakru, to ne ide na taj način, nego više vole da si ti posvećen određenom isceljenju. Znači zapravo se baviš sobom na određeni način i to uvek ide, imam svoje rutine, imam nešto što radim onako mehanički, ali konkretno sam uradio na dnevnom nivou, ali imam stvari koje iznutra se time bavim. Znači određenu emociju na kojoj radim, koju raščivijavam i generalno mentalno se njome bavim, ali bavim se i na dubljim strukturama. Znači apsolutno emotivno se od toga na neki način oporavljam, isceljujem apsolutno, transformišem te emocije i s druge strane i vibratorno ja rešavam priču i potpuno balansiram na taj način. Zbog toga kažem uvijek ide holistički. Imamo deo uzemljenja, to može biti šetnja na dnevnom nivou 20 minuta, da li smo bosi, bilo bi idealno, ali u suštini uzemljenje se može raditi i čim otvorimo oči, znači kada sednemo na ivicu kreveta ili slično, osjetimo svoja stopala. Stopala su nam jako bitne za uzemljenje ili ako baš sedimo možda dole na travi ili na patosu, onda se fokusiramo na dno kičme, znači na taj deo kičme i naprosto dajemo nameru da se uzemljimo na centar jezgra zemlje. Znači, generalno razmišljamo o zemlji kao našem prirodnom staništu, nešto što nas hrani, nešto zbog čega živimo. To je ta energija koja i tekako je zavisna i od drugih planeta. Taj veliki magnet naše planete Zemlje zavisi i od Sunca, zavisi i od drugih planeta i od cijelog svemira. Zapravo od tih prirodnih zakona koje važe u svemiru, sve zavisi. Pa tako i naša planeta Zemlja i tako naš mikrosistem, mislim, na naše telo. Izvini se što te prekidam. Postoje neka četiri elementa koja čine planetu, a čine i nas. Možeš samo da ih spomeneš samo da bi upravo ova priča... Jer to je meni bio dovoljan kao... Ja ne mogu da... Nisam ono 100% skeptičan jer onda ne možeš da živiš tako. Onda bi se stalno okretao da vidiš da će neko da ti nešto uradi. Ali ta četiri elementa kada si mi to pričala, to mi je bilo dovoljan dokaz da upravo ovo što ti pričaš jeste neraskidivo povezano na nekim nevidljivim vezama koje su veoma jake, možda čak i jače od ovih fizičkih. Jer da. Kad je, pričala si o tomu i pričala si o tome koliko tu stvari ima praznog prostora energije, da smo mi zapravo kada bi nas zoomirao dovoljno, odnosno pod mikroskop, mi bismo vidjeli da smo i tu zapravo većinom prazan prostor. Jeste. Tako da u suštini postoji četiri elementa, naravno. Kineska tradicionalna medicina čak i više elemenata spominje u svom sistemu isceljenja i dijagnostike, ali mi se ovde bavimo zemljom, vatrom, vodom i vazduhom. Znači to su ta neka naša četiri elementa i generalno to su neka četiri agregatna stanja vode koja imamo, kao što su
voda voda, voda kao vodena para, voda kao led, pa je u čvrstom stanju. Tako da u suštini jako lako možemo da se povežemo sa svim tim što mi zovemo priroda, od čega smo apsolutno mi, ne samo od čega smo mi sastavljeni, mi smo neraskidivi deo toga. I čim mi ljudi počnemo naprosto tome da se vraćamo i s tim ponovo da se povezujemo, mnogo ćemo zapravo biti srećniji kao biće, zato što taj deo odvojenosti, generalno kada malo i više isfilozofiramo na tu temu, taj deo gde mi mislimo da smo sami, da smo odvojeni i od prirode ili neko će reći i od Boga, to je nešto što nas zapravo razara. Neko kada pomisli na Boga misli da je to nešto što je negde iznad nas, jako daleko, nedokučivo, i to je jedan ideal kome težimo i nadamo se da ćemo se možda u raju mi s njim spojiti. To je automatska polarizacija, to je automatski jedna priča o odvojenosti, od odcepljenosti, od udaljenosti od izvora. Postoje ljudi koji ne pričaju Bogu, koji će konkretno pričati mi smo iz prirode, mi smo jedno sa majkom prirodom i generalno će, da kažem, na neki način veličati samu prirodu i majku zemlju kao source, kao izvor napajanja energije, ljubavi, čega god. Ali isto tako može da postoji taj deo u ovom modernom životu gde ćemo mi sami sebe da odcepimo od tog prirodnog. A to je kada se više odlučujemo da ćemo, da ne znam, novim tehnologijama ćemo da izmislimo opet novu vakcinu, novu tabletu, neki novi zahvat, neki novi čip, time ćemo mi sebi da naprosto naše tijelo nekako dovodimo u balans na taj način, ili ćemo naprosto odlučiti da odemo dve nedelje bukvalno u neku prašumu, da šetamo bosi, da jedemo sirovu hranu ili samo ono što nađemo na zemlji, u zemlji, neobrađeno. Znači, postoji uvek taj način da se mi vratimo našem izvoru, i to je jako bitno da shvatimo. Mislim, generalno za naše celokupno zdravlje je bitno da shvatimo da ta podeljenost i polarizacija nas mogu samo razboljevati, a ne da nas ozdravljaju. Kažem, da li pričamo u kontekstu Boga, gde ćemo da shvatimo da je to nešto što je u nama, sa nama, i da smo mi već jedno, isto tako da shvatimo da smo mi od istih elemenata i da smo jedno sa prirodom i da jedno bez drugog ne možemo da funkcionišemo i da živimo. I čim to malo više integrišemo u svoju svakodnevnicu, možda malo više svesti generalno damo svemu tome, namere da ćemo nešto malo više da pogledamo, pročitamo neki podcast, neku knjigu, te stvari počinju da žive. Jer ono na što obraćaš pažnju, to raste u tvom životu. I zato pozivam ljude da ožive te stvari kod sebe. Mislim, možda ovo bude samo jedan poticaj i nadam se da hoće da naprosto ljudi onako zgrabe možda neku drugačiju knjigu, da se više ne čita možda neki krimi roman, nego da se pročita neka malo drugačija knjiga, neki povratak nečemu. Jer ta generalna priča o jedinstvu je priča iz budućnosti i priča o isceljenju. Jer uvek je priča o jedinstvu, priča o isceljenju, bar sam ja to tako doživela celo i medicinu i iskustvo života do sadašnje. Da, i mnogo mi je drago što ovo pričaš, zato što upravo ukazuješ na sve te kompleksne probleme sa kojima se svi suočavamo i gde taj osjećaj praznine i odvojenosti svi mi primećujemo, i koliko god da dostigneš neki uspeh ili koliko god da imaš utisak da si se ostvario ili u karijeri, ili u ljubavi, ili na najrazličitim poljima, i dalje postoji taj neki osjećaj da, ne znam, možda bi to neko opisao kao neko ljudsko prokletstvo. Eto, ne možeš da budeš zadovoljan ni sa čime. U stvari, ideja i jeste da nam fali upravo taj izvor. Jeste, ali to je sve stvar. Fali nam osjećaj pripadnosti i osjećaj jedinstva, osjećaj da smo jedno sa nečim što je veliko, što je generalno pozitivno, što je izvor svega, što je izvor ljubavi, izvor bilo kakvog obilja. Fali nam da znamo da smo mi jedno sa tim. I mislim da odatle generalno kreću svi problemi i bolesti. Pa prva i ta emocija straha kreće iz osjećaja nejedinstva, odnosno rascepljenosti i odvojenosti. U suštini to jeste glavna priča prve čakre, jer ako se mi... Osoba koja je jako uzemljena u svom telu, jako uzemljena u prvoj čakri, nema taj osjećaj odcepljenosti. Generalno se osjeća da je stabilno i čvrsto stoji na zemlji, da je podržana, da je jaka i uspešna na svojim nogama, nema potrebu da se oslanja od druge ljude. Često sam to videla zapravo i kod žena, možda mali manjak u funkcionisanju prve čakre, jer možda je to i prirodnije da žena
neke žene imaju, nalaze svoj oslonac i podršku u partneru. I onda, znači, nemaju osjećaj da sama može da iznese neku priču do kraja. S druge strane, imamo onda u današnje vreme i onaj put gde se žene potpuno preteruju u toj priči, pa je toliko sama i samostalna da ide u disbalans u drugu stranu. Jer svaka čakra može biti u hipodisbalansu, u smislu ne funkcioniše baš kao kako treba, ide onako teže, ili je neku hiperdisbalansu i onda toliko preteruje u nekim stvarima u životu. Tako ali da... to opet potiče, izvini, to opet potiče iz tog straha i iz te nesigurnosti. Znaš, jer sad si spomenula primjer žena, ali ja recimo veliki oslonac i podršku osjećam od Eme kao muškarac. Mnogo mi znači to što mogu da se oslonim na nju. Znaš, i u isto vreme mogu da se oslonim i na sebe. To mi jeste, je jako poznato. I to je jako bitno, jer to jeste poenta priče. Naravno imati i partnere, ljude koji će te podržavati i koji će te činiti da se osjećaš još stabilnije i još sigurnije, ali daleko od toga da si ti bez tih ljudi kao list na vetru. Znači, nema njih, nema ni tebe. Ti si potpuno disfunkcionalna osoba ukoliko te osobe trenutno nisu pored tebe taj dan. Znači ti kao, znaš, ništa ne bi mogao da učiniš bez toga. Tako da je nama samima, znači bilo da smo muškarac ili žena, bitno da imamo osjećaj da čvrsto stojimo na svojim nogama, da smo uzemljeni, onako baš centrirani. I odatle kreće taj osjećaj sigurnosti. I zapravo prva čakra je ta koja kada sve naše strahove prevaziđemo i imamo priču o stabilnosti i sigurnosti. Tamo gde ima sigurnosti nema straha. Tamo gde ima straha, tamo je osjećaj nesigurnosti i to je... To je jako jednostavno za shvatiti. Dakle, negativna emocija bi bila i osjećaj nesigurnost, a pozitivna je osjećaj stabilnosti i sigurnosti. Jeste, znači zapravo najjednostavnije je reći da se prva energija destabilizuje bilo kojim osjećajem straha, jer taj strah upravo dolazi do nesigurnosti. To je klasičan strah, strah od nemanja, strah od bolesti, znači razni strahovi vezani za posao, klasične stvari, da li ću imati da platim kiriju, da jedem, da nešto iškolujem decu. Znači, to su ti kao ovozemaljski naši ljudski strahovi koji nama pravi osjećaj velike nestabilnosti u životu. Gde idu klasična ona, da kažem, sekiracija i nerviranje koje nama ljulja tlo pod nogama. I shvatit ćemo da zapravo da radimo godinu dana samo na prvoj čakri i da to potpuno prevaziđemo te teme, naš život bi već imao potpuno jednu novu dimenziju. Znači, totalno bi nas već postavio na onako totalno nove temelje. Čak i u Bibliji sad parafraziram, ali ima jedan deo gde kaže da ako se plašiš, nećeš ni zasaditi seme, jer ćeš uvek imati utisak šta ako padne kiša, šta ako ti pojede neko, šta, i nećeš nikada ni dobiti taj plod. Jer si se previše plaši. Jeste. I mi ljudi, onako zapravo jako jednostavno... Za vas koji slušate, ja sam okrenuo ka Emi da pozdravim ovo. kao što sam dala kažem, ali hoću da kažem da je zapravo jako jednostavno kod nas ljudi izazvati taj osjećaj stabilnosti i sigurnosti. Jer fascinantno je koliko zapravo samo fizička aktivnost kod nas stvara taj osjećaj sigurnosti i stabilnosti u telu. Tako da i ne znate bukvalno odakle da počnete, iako već ovo što smo do sada pričali vama izgleda onako može kao ima ovde posla. U suštini je jako jednostavno. Uzmite vaš nedeljni raspored, znači 7 dana ispred sebe. Lepo je praviti taj raspored nedeljom, da imate celu nedelju pregledno ispred sebe. Upišite dane kada ste na treningu. Upišite dane kojima definitivno ulazite u malo dublji odmor. Koji je to period dana kada ste u meditaciji ili ste u šetnji prirodom, kada osjećate, znači kada imate neku praksu povezivanja sa tim višim od sebe, kako god, da li je Bog u pitanju ili generalno kažem priroda, univerzum. Šta ti misliš da je, kako bi ti rekla kada bi iskoristila samo jednu reč? Za ovo sad, da li ti kažeš univerzum, da li kažeš Bog za sebe, šta kažeš? Ja najčešće, pa šta kažem? Mislim da zavisi s kim pričam, zato što mi je uvijek bitnije da osoba preko puta mene zna na što ja mislim. Ali mislim da smo mislim da smo došli u situaciju da ne znamo jer na šta mislimo, jer tražimo reč koju mi smatramo da odgovara osobi preko puta nas, da nas razume. Ali upravo zato što smo izgubili standardizaciju toga, pogotovo kao hrišćani, jer recimo nikada nećeš čuti neko ko je musliman, veliko poštovanje,
nikada nećeš čuti da kažu pa možda je Allah, ali možda je, ako je za tebe, možda je drvo života, nego će reći Allah. I neće dovoditi u pitanje upravo način na koji se izražava, jer im je vrlo jasno šta stoji iza ovo. Reči su jako moćne, ja smo pričali moćne, mnogo o tome. Mislim da je kod nas zbunjenost nastaje jer ti iz najbolje namere tražiš odgovarajući jezik za nešto što je vrlo jednostavno, a to je Bog. Da preneseš nekome kako bi te najbolje razumeo. I iz toga mislim da dolazimo do još veće ono konfuzije u smislu kao pa kako da objasnim sada nešto. Zato sam te pitao šta je za tebe tačno. Da, to je super generalno, baš je ovo što si spomenuo. Ja tražim reči i tako ih biram da budu što obuhvatnije. Znači da ako ja kažem Bog, da se to ne odnosi samo na vernike ili ljude koji se poistovećuju veru sa religijom. Čim neko kaže Bog ili Allah ili kako god, odmah je to neka stvar gde damo da je to prevelika filozofija ili neka disciplina, određena duhovna disciplina na kojoj ja mislim. A ovako kada ja, na primjer, kažem izvor, što je meni, na primjer, najbolje, mislim da nekako mogu da kao da imam neki osjećaj da tu već može apsolutno svaka osoba na planeti Zemlji da se poveže sa svojim izvorom. Pa što ti kažeš, neko će ga nazvati Bog, neko će nazvati, baš će mu dati ime Allah, baš će reći Buda, baš će reći neko ime, ili naprosto će pomisliti majka priroda kao izvor, ili će pomisliti univerzum, kosmos kao to. I zbog toga negde meni kao source, kao izvor svega, jer uvek kad mislim na izvor ljubavi i svega onoga kako bi ti Boga i opisao. Zato tako nekako biram reči da nekako svi na svetu mogu s tim da ih obuhvatim sve. Zato što i kad pričam o ovome, kada pričam pogotovo o čakrama, ja mislim da 95% ljudi misli da pričam o nekoj hinduističkoj ili nekoj drugoj istočnjačkoj zapravo religiji. I obično ili ćeš i posle na komentarima, verovatno i posle na podcastu ili na društvenim mrežama, koliko debate se otvori o tome zašto ja to pričam kada, ne znam, crkva to ne prepoznaje ili možda ljudi misle da crkva ima neki određeni stav prema tome. Tako da su to i dalje kod nas, pogotovo tabu teme, i bilo da kažemo ili pričamo u ovim kontekstima o Bogu ili o prirodi ili o čakrama, mislim da su pa čak isto ljudi iz straha imaju u sebi jako veliku dozu averzije prema bilo kakvim imenima, pa čak i o čakrama, da je to je u suštini sve je po mom mišljenju uzrok je strah i neznanje i ta jedna nesigurnost u sve to. Da, sad odlazimo malo sa teme, ali hoću da se zadržim zato što je jako važno. Zato što stvarno stojim iz onoga što sam ti rekao, ali sad kad si spomenula i religiju i tako dalje, opet kada ja čitam Sveto pismo i to je nešto novo za mene. Nije mi bilo predstavljeno ranije na taj način i što više čitam i što više tu pronalazim neke svoje odgovore, u stvari vidim da je mnogo toga upitno ono što je nama danas predstavljeno i da mnoge kompleksne stvari su vrlo jasno objašnjenje, pa na kraju i Jordan Peterson, koji je postao jedan od većih govornika, ajde tako, da koji u stvari priča o hrišćanstvu i sve više i pravoslavlju čak, koji kaže da je, čak i ako ne verujete Boga, živite život kao da verujete, bit će vam mnogo lakše. Znaš, i u stvari taj strah, ja mislim, i da nastaje iz toga što smo izgubili strah od Boga, jer kaže onaj ko se ne plaši Boga, plaši se svega ostalog, a kad se plašiš Boga, to je u stvari poziv na poštovanje života, na poštovanje svega ovoga o čemu ti pričaš, jer kao što sada ti i ja, mi smo i drugari i van ove priče, ja tebe poštujem, ali to znači da se ja i plašim da te ne uvredim, da te ne dovedem u neprijatnu situaciju, da ne znam, nešto uradim što bi bilo pogrešno i što bi bilo nefer prema tebi. Dakle, ja imam strah i samim tim te poštujem. Da nemam strah, ja te ne bih poštovao, onda bi mi bilo svejedno šta ću ti reći i tako dalje. I taj odnos straha i poštovanja se prenosi kako na nas, međuljudske odnose, tako i na Boga. I samim tim, mislim, danas je slika našeg društva, pričam samo za Srbiju sada,
ne postoji strah od Boga, ali zato se Srbin plaši svega ostalog. I tu dolazimo u stvari u taj gde tražimo i biramo reči, gde se unosimo u neke stvari i neke poslove koji nisu za nas i nije potrebno kada bismo se samo prepustili i kada bismo upravo živjeli način na koji sada ti objašnjavaš. Mislim da bi taj balans na celo društvo zapravo uticao kao na zdravlje. Jer videli smo i primjer da ti sada imaš grozne stvari koje su se desile u maju tada, barem sam ja tada prvi put počeo da razmišljam i kažem, aha, nije više bitno ni da li je moj krug ljudi, da li ću ja da se družim sa tobom i sa još par inteligentnih ljudi sa kojima ja uživam, taj mikrosvet moj je toliko bio poljuljan nečim što je kilometrima, miljama daleko od mene. I shvatio sam da čekaj, pa to što sam ja oformio svoju mikrozajednicu, to i dalje ne znači da ja živim u zdravoj mikrozajednici, jer opet moja mikrozajednica je deo velike zajednice, velikog društva i mi smo videli zapravo u maju koliko smo mi krhki kao društvo i kao celina i samim tim ne možeš više da gledaš aha, kako ću ja da vaspitam svoje dete, nego kako mi kao društvo vaspitamo svoju decu. To jedinstvo o kome ti pričaš je upravo ono da. Što sam htio da kao komentar stavim. To si sve super zaključio, ali to je jedna ista stvar, opet ovo jedinstvo. Odakle dolazi da kažem još jači problem? I to i ovaj događaj koji si opisao. Problem u našem društvu i u Srbiji i u celom svetu ide i od toga da ljudi ne osjećaju jedinstvo sa tom decom ili sa tim počiniteljima raznih stvari, da ne osjećaju da su to takođe ćelije našeg bića, gde mi ne osjećamo svi, iako se sad mi poznajemo, ti možeš da kažeš da smo ti i ja jedno, ti, ja i Amy i Goca i naša deca, da mi osjećamo se kao jedno biće zato što smo možda bliski. Ali isto tako i svi ljudi na svetu, pa i to, te koje nismo upoznali i neko ko je sad u Americi, u Australiji, mi dalje, naše telo je jako veliko, naše kosmičko telo je jako veliko. I naš dodatak kao ljudi je da se širimo u svesti da bismo mi mogli svesno da obgrlimo toliko, da bismo mi mogli te milijarde ljudi da sažmemo u jedno, da bismo imali svest o svemu tome. Ne na mentalnom nivou, zato što je to, kako da kažem, nema onda neki influence veliki. Ako ja samo kao, aha da, svi smo mi jedno, kao samo neka pozitivna energija. Ako se ostane na nivou kao to je sad pozitivna energija, ovaj to što sad svi mi zovemo braća i sestre, ne mislim na to, nego zaista doživljavati čak i neke možda neprijatnosti na sebi od drugih ljudi i da shvatiš da je to je moj brat, to je ćelija mog tela. I kada počnemo svakog čoveka na svetu, čak i onog kog smo, ne znam, etiketirali kao lošeg ili kao ubicu ili kao tako dalje, kada te ljude počnemo da, kada zapravo neki deo i odgovornosti za to sve osetimo u sebi, to je već onaj osjećaj kada se budiš u svesti, kada osjećaš zaista koliku moć mi imamo svi kao ćelije jednog velikog tela. Jer u suštini to jeste tako. I taj moment jedinstva kojim pričamo ne treba da se odnosi samo na osjećaj mog jedinstva sa Bogom ili sa izvorom, nego osjećaj jedinstva između nas ljudi kao rase, kao bukvalno organizama. Da, ovo sad što pričaš me podsjeća na to kad gledam sad algoritam me uhvatio na Instagramu i sad mi šalje non stop ono homecoming kada se vraćaju ljudi iz vojske i tako dalje i ono uhvatim sebe plačem, čoveče, neko se vratio, ono brata zagrlio, nisu se videli koliko 3 godine na primjer, ja gledam taj snimak i plačem jer sam se povezao upravo sa tom energijom, sa njihovom pričom i srećan sam, čovek, ne znam ni koje, ne znam ime, ne znam ništa. Da. Često ne vidim ni facu, vidim samo taj zagrlje i gotov sam, znaš. Zato što mi sam povezao sam se u tom trenutku sa tom pričom. A iza tvoje glave je knjiga, zove se 10. uvid. Ja ju upravo čitam kod kuće. Da? Da, i ne mogu da verujem da je tu. I ovaj, to je vjerojatno jedan jako dobar znak da spomenem. Upravo na ovu temu jedinstva i sve ovo čemu smo sad pričali posljednjih 10 minuta, jako bi bilo lepo da svi koji žele nešto više o tome, bukvalno da spoznaju, da pročitaju 12. uvid.
Ne 12, nego 11, izvinite. Jesi pročitala sve? Ostao mi još da završim 10 i 12. Mm-hmm. Pročitala sam Celestinsko proročanstvo i 11. uvid. U 11. uvidu se jako lepo priča o tom jedinstvu, o našoj odgovornosti, o svakom detalju koji se desi u svetu, o svakom ratu gde god da se nalazi, o svakom ne znam kakvom počinjenom problemu koji se desio, koliko smo mi svi jako bitni za to, koliko treba da nas je briga za sve to, a ne da to etiketiramo kao ju Bože, dragi, strašno, ovo je jako daleko, ja to osuđujem, ja to ne podržavam, ja to nikad ne bi, jer sve to što klasifikujemo kao negativno, kao daleko, kao Bože moj dragi, negde kao da sebe s druge strane prijavljujemo u nekom sledećem krugu, ne znači ja ne pričam o sledećem životu, pa kao neki zagovornik reinkarnacije ili tako nešto, nego u sledećem krugu, možda već sledeće godine, sledeće nedelje, da se nađem u istoj takvoj poziciji, da samo iz tog razloga da bi razumeo da je to sve, znači da smo svi mi sposobni za sve, da je to sve spada u jedan dijapazon ljudskih stvari i strana znači za šta smo mi sve sposobni i šta sve u nama postoji samo po sebi. Kad je tako, prvo za ove knjige ja sam dobio taj komplet od Jovane, tako da hvala Jovana ako slušaš i dalje podcast. To sam dobio na poklon pre par godina. Ali zanimljivo je da to kada se desi nešto loše u svetu, distanciramo sebe i odaljimo se mnogo, a onda ono kad su lepe neke stvari i kad sretneš nekoga koga nisi vidio, ono, ne znam, meni se desilo sam u Vašingtonu na železničkoj stanici, sam sreo drugara koga nisam vidio, koji iz Novog Sada, koga nisam vidio 5 godina, lupam. I ono bio sam uzmano, kako je mali svet. Znaš, za lepe stvari nam je svet mali, za loše stvari je to, pa čak i ako se desi u Kraljevu, ja sam u Obrenovcu, to je kao mnogo daleko. Znaš, i taj beg u stvari o kome sad pričamo je nemoguća misija zapravo. Jer, što ti kažeš, svidjela mi se ta ideja da se prijavljuš za sledeći koliko god, sad to sa osmehom rekli, ali opet ovaj... Jeste, samo zbog toga da ne bi više osuđivao, da ne bi upirao prstom, da bi razumeo da u nekom određenoj situaciji za nekoga je to naprosto su bile izlazna vrata. I mi naprosto niti bi želeli, niti treba da dovodimo sebe nenamerno u tu situaciju da uradiš nešto čak i slično, da bi samo da bi razumeo i da ne bi osuđivao nikoga za šta god to bilo. Tako da, generalno, ko nije čitao ove knjige, zaista su fenomenalne, ima jako puno uvida, tako se i zovu, koji onako, baš se radi o tome, o širenju svesti na pravi način, o jedinstvu svih nas ljudi, o tome kako mi zapravo hteli, ne hteli, funkcionišemo kao jedinstveno biće, jedinstveni organ i kogod šta da uradi, zapravo se reflektuje na sve nas i na sve nas utiče. Tako da, definitivno i ovo sve jesu teme prve čakre. Baš bih izdvojila strahove kao nešto što će biti jako značajno i za sledeću celu godinu. O tome će se onako baš pričati. Astrološki gledano, pošto naravno ja jesam veliki ljubitelj i astrologije i moja majka je profesionalni astrolog i uvek gledamo, da kažem, celu godinu ispred nas kako se odvijaju stvari. I kažem, mislim da će strah biti, odnosno stvari o kojima se i bavi prva čakra, da će biti jako bitne za sledeću godinu, da baš bi trebali svi da imamo onako, da jasno postavimo svoj sebe onako u koordinatnom sistemu, da znamo koji su nam prioriteti na dnevnom, na nedeljnom nivou, da znamo kad se odmaramo, treniramo, šta jedemo, kako jedemo, te osnovne basic stvari koje tako zapravo... kao samo usput radimo, to će nam biti zapravo baza. Jer to je to uzemljenje koje će nam pomoći da prevaziđemo osnovne naše ljudske strahove, da bismo uopšte mogli da funkcionišemo, da bismo uopšte pričali o velikim filozofijama, treće oko, vizija nas u budućnosti, o iluzijama, o ne znam, o bukvalno filozofijama. Koja je onda druga čakra? Druga čakra, to je već druga tema. Totalno, kažem, svaka čakra nosi neku svoju poruku, ima energiju koja je, onako baš ima specifičnu frekvencu. Zato i ova kvantna medicina bukvalno nudi terapije na tom nivou. Zato mi možemo, ako pričamo o kvantnoj medicini, oteći na bukvalno terapiju, sesiju.
balansa za prvu čakru, drugu čakru. To je, kažem, stvarno već jako opipljivo, jako živo i već jako postoji i kod nas u Srbiji. Znači, ljudi misle da je to, sad to moram da idem na kraj sveta da bih ja se ovim bavio ili da bi postojali ljudi koji bi mi nešto više o tome rekli, čak me i izlečili. Kvantna medicina je jako lepo razvijena u Srbiji i ljudi mogu na različitim aparatima da sebi pomognu sa jako puno vrsta tretmana. Kažem, opet to su tretmani koji su neinvazivni, koji se ne mešaju ni u kakve terapije, koji samo mogu da, kažem, da dodatno pripomognu terapiji možda klasične medicine, da li su pitanju lekovi, neke druge stvari koje ljudi koriste u terapiji, mogu samo da pomognu. Tako da veliki ono poziv na lečenje i tim putem. Druga čakra je ženska čakra i to je ta ženska energija ili buđenje ženske energije u svima nama, jer svi mi imamo i mušku i žensku energiju, ako ćemo već nekako da ih polarizujemo na taj način. Ali ova čakra je čakra narandžaste boje i nalazi se ispod, tri prsta ispod pupka. To je onaj osjećaj udobnosti u svom sopstvenom telu, osjećaj udobnosti i zadovoljstva u životu, gde osjećamo da smo lagani, da stvari se kreću lagano, da nam stvari dolaze lagano i od nas idu lagano i jedan totalno drugačiji vibe. Već se kroz samo ovo i osjeti neko rasterećenje, neka, kao već da se osjeti pozadinska muzika, već osjećaš miris pomoranđe u vazduhu, neke egzotike i upravo to jeste taj shift potpuno na jednu novu platformu. Što nekako za mene i jeste logično, jer ako smo mi ovde na prvoj čakri već prevazišli sve ove stvari, znači stabilni smo, naša baza je stabilna, pa naravno da ja sad mogu da plešem, naravno da mogu da zažmurim, da uključim muziku i da intuitivno pomeram svoje ruke, noge, da se potpuno prebacim na intuiciju, da se potpuno prepustim vodstvu života, da mogu da prepustim, znači ako imam partnera pa mogu da mu prepustim da ja plešem kako on zapravo me vodi. Znači, to taj moment o lakoći i prepuštanju ne dolazi tako lako kad ja se u toku dana samo nerviram kako ću sada uspjeti da platim svoje račune. Mislim, nemojte takoj osobi pričati o tome da ona treba da da ode na ovaj možda neki pole dance ili nešto što bi probudilo njenu žensku seksualnost ili ta osoba prvo mora da reši neke zaista jako bitne stvari u njenom životu. I zato, pa čak i onim ženama kojima zaista fali te finoće i te fine energije da probude upravo tu ženstvenost u sebi, zaista apelujem da one prvo moraju strukturno da postave temelje koji su jako kvalitetni, koji su dobri. Jer kažem, ne možemo se prepustiti i opustiti ako ti nešto stoji nad glavom. Pa čak i ako si gladan, uzmi i pojedi, pa onda kreni u meditaciju, u tom smislu. Nemoj da zažmuriš 20 minuta kao meditiraš, a zapravo samo čekaš da prođeš da bi se najeo. Mislim, to je, ja samo pravim tako paralele, zato što je mnogo lakše, mislim, ljudima da se onda povežu sa tim stvarima. U suštini ovo, upravo ova čakra jeste zapravo balansirana dobro kod ljudi koji se bave plesom, koji su na nekoj umetnosti, na umetničkom klizanju, na slikanju, zato što imaju taj protok energije kao osjećaj kao spontane energije, kao naprosto da su konektovani na izvor, na Boga, gdje mogu samo da kanališu to kroz pokret. Da li je pokret četkicom, da li je kroz pisanje, da li je kroz pevanje na neki način, ali se energija u njima na lagani način pokreće i nije uvijek nešto smišljeno, nije taktički, nije neka konstrukcija, neki matematički zadatak, pa je to onako malo više onako muški vibe, nego je potpuno kao iracionalno. Zamisliš kao neku devojku koja je onako isključila mozak i prepustila se plesu. Obukla je haljinu koju je želela, ne prema prilici, nego ono koje je tad došla onako, u tome bi se osjećala dobro. To je ta devojka kojoj je jako udobno, šta god nosi, to su cipele koje nisu tu zbog nekog drugog, pa su to neke seksi cipele, nego je njoj udobno toj obući, koja god to bila, pa da je ištiklo 12 cm nekim ženama, jako udobno na tome. To je zaista jedan totalno drugačiji vibe i to je nešto što i muškarci i žene treba da shvate da postoji u njima. Znači, bez obzira što sam sad opisivala devojku, to je samo zato što mislim u kontekstu ženske energije, ali to je jako bitno, to prepuštanje i puštanje u životu. Jer, mislim, pogotovo kod muškaraca koji nekada jako su zagriženi za neki ideal ili za neku ideju i oni su u stanju da to guraju onako
skoro krvnički do kraja, dok se ne ostvari. Da li je to zacrtana suma novca na godišnjem nivou? Da li je to zacrtana pozicija u karijeri? Da li je to zacrtano, pa čak i u nekim odnosima, gde taj odnos neki treba da se završi i čak ono u vremenskoj, onako stavi u vremenski interval? Tako da su onako nekada jako fiksirani za neke ideje, kao da imaju neku listu koju treba da čekiraju možda do svoje 35. godine i uopšte ne osjećaju potrebu vremena, ne osjećaju potrebu svog organizma, ne osjećaju potrebu svog tela. Šta ti zapravo danas treba da uradiš? Šta ti zapravo ove godine treba da uradiš? Znači, mani ste liste i tih nekih stvari koje si kao neku tablu okačio sebi na XY vremena unapred. Šta se od tebe traži? Da li neki unutrašnji glas zov tebe zove da ti sada spakuješ svoje kofere i odeš u Peru na 4 nedelje? Pa kako ću ja? I onda krene to nešto u glavi. Ali čekaj, i to je ta upravo ta jedna druga energija koja kod muškaraca treba da se probudi, zato što obično to tako biva. Da kada su oni malo više prepušteni tim nekim intuitivnim stvarima, mnogo brže dolaze do kvalitetnijih pozicija, do kvalitetnijih partnera, kvalitetnijih stvari u životu. Jer neke stvari nisu toliko odmah dokučive nama ljudima mentalno. Znači, naprosto imamo izbor da poverujemo u osjećaj, u dobar osjećaj, ili da idemo svojom zacrtanom, ono, smišljenom rutom. Znači, kako bi bilo dobro kad bismo mi svi imali malo više vere i poverenja da stvari uvek funkcionišu za nas na pravi način. Pa možda ovo logično, kao zašto bih ja sad otišao 4 nedelje u Peru. Ne razumem kako će to meni da pomogne da ja dođem u poziciju načelnika do decembra ove godine. I kao, da li bi ti uradio sad nešto svakako zato što intuitivno jako osjećaš taj zov? Ili ne, kao to stvarno nema nikakvog smisla logično. Da li mora, jasno mi je zašto si spomenula primjer Perua i nešto što uglavnom kao egzotično nam je da odemo negde daleko od onoga gde smo, jer imamo utisak da ćemo biti drugačiji, ali opet vodiš sebe sa sobom, što je malo trik u tome. Da li misliš da su ova prepuštanja i odluke tipa da daš otkaz, da napustiš nešto što je možda logično, a sa druge strane uvek imaš taj jak osjećaj koji te prati da ne treba da budeš tu, ali opet mi smo svi zavisnici od plate, od neke sigurnosti koju smo sebi objasnili. Da, onako jako je nezahvalno možda pričati o nekim vremenskim tu intervalima, onako pa da neko tu uzima zdravo za gotovo za sebe, kao na primjer budni u 5, pa onda onako kao svi treba budem budni u 5. To je opet isto pogrešan koncept, nego ako ti 6 mjeseci unazad imaš bar jednom dnevno pomisao, Bože me sačuvaj na kakvom ja mestu radim, zašto ja radim ovaj posao? Bože, kad bi mi se nešto drugo pojavilo u životu. Mislim, ako si ti 6 mjeseci imaš takve misli na dnevnom nivou, ti sigurno treba da daš odgaz. Tebe samo strah i to pitanje kako ću ja da imam za svoje potrebe novca, to te u tome koči. Uopšte nije upitno da li ti treba da daš otkaz na tom radnom mjestu, nego su opet strahovi oni koji te sprečavaju. U suštini, naravno da ne treba da odeš ne znam nije koliko daleko da bi doživio neku promjenu. Nekada je to dobro odraditi, samo verovatno i iz tog razloga da bi otišao iz ovog kolektivnog nesvesnog. Jer hteo i to i ne hteo. Ljudi sa kojima puno vremena provodiš, čak i prostor na kome boraviš, kao mi ovdje u Srbiji ili generalno na Balkanu, to je određena poruka tog prostora, ili prostor ima svoje poruke koje utiče na tebe. I to je toliko jako da je to nestvarno. Bukvalno, no, mislim da su veliki naučnici pričaju o tome i postoje knjige na taj o tome. Čak i epigenetika govori o tome. Znači, prostor u kome si ti kao jedinka snažno utiče na tebe. Znači, bukvalno je to razlog zbog koga se određeni proteini, određeni molekuli u DNK i dalje replikuju na isti stari način od kad si se rodio do dana današnjeg. Nekada je potrebno da ti bukvalno, zato kažem Peru, kao odeš negde gde je kolektivno, nesvesno, potpuno drugačije. Uopšte ne pričamo o tome da li je bolje ili lošije, nego je samo potpuno drugačije od ovog tvog. Da vidiš ko si ti kad si tamo. Da li su se neke stvari promenile, da li su se neke stvari otključale, da li su se ti negde izblokirao možda, zaključao, da li vidiš da ti je tamo nešto teže, a nešto sasvim drugo i lakše. Znači da upoznaš sebe kada ti nemaš određeni pritisak kolektivnog nesvesnog ovde.
Zato su jako bitna putovanja. Nije bez razloga svi ti ljudi koji putuju svetom da su oni kao spoznali neke stvari i uvide. Da su oni naprosto su osetili se kada je neko išao i putovao svetom. Zato što kažem, imali su, znači određeni pritisci su se popuštali, možda su se negde na nekim drugim nivoima onako i čak su rasli, ali se svakako su se dešavale unutrašnje promene, kažem, koje čak verovatno ni oni sami mentalno nisu ispratili koliko su se one naprosto dešavale iznutra, iz dubine. Ovo mogu da ti potvrdim kao na ličnom primjeru, jer ta poruka mesta u kom si, kada mi odemo u Kaliforniju, koju ja, rekao sam ti pre nego što smo krenuli, kao ja jedva čekam da se vratim za stalno u Srbiju, ali potpuno su mi drugačiji način na koji razmišljam, čak sad prelistam i te neke strahove koje imam tamo i strahove koji ovde postoje, su nekako potpuno drugačiji. Osjećam da su mi principi možda životni isti, ali i oni kao nekako da pripadaju toj drugoj teritoriji. Ne znam kako bih ti objasnio, ali ovo što si mi rekla mi baš onako, i ubacila si malo pre, rekla si do 35. godine imaš neki cilj, kao da sam ti rekao. kao zna muškarce. Osjećam se na terapiji sada, znaš. Da. Ali nastavi, molim te, baš je fenomenalno. Da, pa zato što to je naprosto tako i kažem, i baš sa puno ljudi pričam i imamo i naravno i seminare koji su grupni, imam jako puno i klijenata jedan na jedan i to su uvek intimne priče. Mislim, razumeš, to je uvek nešto što ostaje između mene i mog pacijenta, mislim kao lekarske tajne i tako dalje. Ali opet suma sumarum, stvari su u nekom delu su jako jednostavne. Naravno, jednostavne meni kada pričamo o tvom problemu. Ja imam svoje stvari sa kojima ja koje ja prevazilazim. Ali naravno, treba imati sve to u vidu. Ja kažem uvek, znači samo čitajte knjige. To je isto putovanje. To je kao vertikalno putovanje u odnosu na horizontalno kada ti baš distancu neku pređeš. Ali zašto bi se zaustavili u Peru ili zašto bi se ti zaustavili na Kaliforniji? Možda bi ti prijalo da odeš na neko vreme da si, ne znam, u Norveškoj, pa da odete, znaš, da negde drugde boravite na istoku. Da ti bukvalno vidiš ko si ti u svim tim situacijama i uvek ćeš otkriti neki novi deo sebe, imaćeš mnogo jasniju sliku o sebi. I zato kažem, ljudi koji su na primjer ovdje ili nisu nikada otišli negde dalje odavde, to je ili nebitno što je, što pričamo o Srbiji, ali mislim pričamo o srpskom, pa zato i spominjem Srbiju. Jako puno stvari nisu još spoznali o sebi. Ovo je, znaš, vrlo zanimljivo, zato što mi često imamo utisak, eto, mi smo se zaglavili u Srbiji ili na Balkanu. I onda sad naravno da postoji tu gomila opravdanja, neko ne može da prelazilazi kraj sa krajem, ti si pričala u stvari da to nisu teme koje oni rešavaju, prvo moraš da rešiš tu stabilnost. Ali recimo ja imam prijatelje iz Kalifornije koji su Amerikanci koji nikada nisu izašli iz Kalifornije i oni mi iste priče pričaju, pazi, o predivnoj Kaliforniji u kojoj ne vidiš vazduh, u kojoj ne smrdi vazduh, u kojoj imaš okean na 20-30 sat vremena od tebe. I možda je čak i njihov nivo očaja veći nego kod naših ljudi koji, mi jesmo specifičan narod i prolazili smo kroz mnoge ratove i teskobe i tako dalje, pričam za ceo Balkan, i nekako smo i povezali to sa nekom tom ironijom, sa istrajnošću, kako se to zove kada ti neko ti kaže ne možeš, a ti kaže sad namerno i natom. Moram sebi da objasnim da bi našao reč nekada. I pronašli smo taj neki inat iz kog crpimo snagu i tako dalje. A komfor koji se dešava u Kaliforniji u poslednjih nekoliko decenija, oni nemaju izlaz iz toga. I ja često kažem i Emi, znaš, ne mogu da verujem da neko ko ima 330 sunčanih dana može da bude depresivan i da se drogira, da sebi upropasti život. A opet s druge strane, čitao sam knjige Gabora Matea koji je to vrlo jasno objasnio. Znaš, i sad ti kad vidiš i kažeš, a eto, mi smo se zaglavili ovde ništa ne valja, ovde je sistem ovakav, ovde onakav. Ljudi koji, što ti kažeš, ne putuju, koji nisu imali prilike da izađu iz svojih okvira, svuda po svetu. I apsolutno. Vrlo je zanimljivo to koliko je koliko je potreba tog našeg bića izražena u tom smislu i koliko je kada si se zaglavio u sebi, pa čak
i na prostoru gde živiš i kada sebi konstantno objašnjavaš tu jednu istu priču koja je zapravo priča svih nas na neki način, koliko je teško izaći iz toga. Da, mislim, to je poruka generalno za sve i zato kažem ako trenutno neko nije u mogućnosti da putuje ili zaista imate neke egzistencijalne stvari sa kojima treba da se bavi, čitajte knjige, pozajmite knjige, bavite se tim stvarima i putujte u vertikalnom smislu, znači širite svoju svest prema tome, zato što postoje knjige, mislim čak sad naravno imamo i u dobu interneta i svega, bavite se tim plemenitim temama, gledajte ono, da kažem, takve možda neke dokumentarne serije ili slično, da vam ceo svet postane kuća i da vam je sve to jako blisko i pitomo. Nekad gledam neka neistražena predela gde nikada nisam bila ili neke stvari. Ja bukvalno dovoljno sam putovala da ja već, ja mogu da se tamo faktički teleportujem. Ja mogu da osetim i da čujem i zvuk tog vodopada i da osetim miris takve šume ili nešto iako ja nikada nisam tamo bila. To su ta putovanja koja su iz kuće, iz kreveta i zaista su jako bitne da mi imamo osjećaj širine. Jer ako mi konstantno svaki dan možemo samo da nabrojimo naše probleme i ne možemo da se povežemo, da se bar na neki način, znači u osjećajima, da se konektujemo na osjećaj lakoće i u smislu prostora, da možemo da se osjećamo široko, da smo stanovnik cijele ove planete Zemlje, ne samo Srbije, da su svi ovi ljudi, bez obzira koje su boje kože, bez obzira koje su nacionalnosti, bez obzira koje su veroispovesti, ako ja sa svakog od njih mogu da se povežem da smo mi jedno, da smo mi braća, mislim to kažem, ja, lakše ljudima koji su bili u Koreji pa su tamo upoznali moju svoje prijatelje, lakše ljudima ili tebi da sad se povežeš sa ljudima koji su u Kaliforniji, da ti kapiraš pa naravno smo mi jedno, to su moji prijatelji, to su moja braća i na taj način da imaš taj osjećaj nekako da si ti velik i da imaš te mogućnosti, gde god da si postoje dobri ljudi, gde god da si ti ćeš imati svoju braću i prijatelje. O, svi smo isti. Bez obzira gde smo rođeni, to je vrlo zanimljivo, pogotovo što je Amerika je skup ljudi iz najrazličitih. Kad nekog pitaš kao odakle si, on kaže kao iz Chicaga, lupam, si kaže, a odakle su tvoji, kao pa iz Italije, iz onoga. Svi su došli tu iz nekih različitih sredina, ali smo svi isti. Svi iste strahove imamo, svi iste potrebe, svi iste želje, svi iste nesigurnosti. Vrlo je zanimljivo u stvari to da čak i iz kog onog dolaziš, sa kog nivoa, da li finansijskog, da li duhovnog, da li svi smo stvarno isti kada se ispričamo i kada uđemo u neke te, ne mora to više nazivati filozofske teme, nego neke životne teme, ti shvatiš da nam je potrebno isto i da u istom trenutku i to isto želimo da damo. I čak kada je, ne znam, neko počinio možda neko krivično delo i tako dalje, vrlo je teško nama logično opravdati, ali ti sa druge strane znaš da i taj je isto vapio ili za nekom pažnjom ili iz te neke nesigurnosti ili i tako dalje. Ali da ne ulazimo sada u to, ali stvarno mi slažem se s ovim što si rekla i ima mi mnogo smisla kada pričaš, pogotovo ajde o knjigama, ja stvarno verujem da su knjige fantastičan način da se, ti kažeš, putuješ, svidelo mi se to, jer meni su knjige nekako na prilika da se ispričaš sa autorom, ali znaš, ti kad sedneš, ti prvo zaustaviš svoje misli, te rečenice su izabrane po stotinu puta pre nego što su stavljene i ostavljene tu i to nije nešto što je neka usputna priča, već je stvarno usmerena konverzacija, ako gledaš knjigu na taj način, i fantastična prilika da otključaš neki novi deo svog uma. To je kao neka ona baterijska lampa u mraku, pa ti sad svetliš i zaista sam video neke fenomenalne promene kod nekih meni dragih ljudi nakon čitanja knjige, a opet, znaš, i okruženje, telefon, društvene mreže, sve ti nekako brzo, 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 brzo. Knjige su fantastičan način, recimo kao trening za fokus, da usporiš, da staneš. Da. Pa to može da bude i roman filozofski, može da bude nekada i krimi, rekla si malo pre, ne, ali može da se pređe na najrazličitije u stvari žanrove i da tu pronalaziš sebe. To je meni onako neka veština koja je zapostavljena možda malo, ali opet sa druge strane treba da se vrati na velika vrata. Ma kako da ne? Definitivno, znači knjige su i naši prijatelji, a i knjige su žive, tako je rekao i moj učitelj meditacije, što stvarno verujem da jesu. Ono što je sad tu bitno je da generalno
kroz ceo ovaj put gde se vraćamo sami sebi ili kroz taj neki duhovni razvoj, bilo kakav ono rad na sebi u smislu evolucije, da shvatimo da postoje određene konkretne emocije i osjećaje u našem telu koji nas blokiraju da se mi osjećamo veliko, da možemo, da ćemo uspeti, sve te neke super stvari koje generalno gde želimo da budemo. I zbog toga je jako bitno i zbog toga generalno i pričamo o čakrama da bismo shvatili gde je ta određena emocija koja mene guši? Gde mogu da je svrstam? Da li ona spada, a sigurno spada u određenu čakru, u određenu tematiku? Postoje sigurno, kako si ti rekao, neke prakse koje mogu da radim, neke afirmacije koje mogu da govorim, neke boje koje da mogu da nosim, hrana koju jedem, koja će mi pomoći da se lakše zapravo transformiše upravo ta neka negativna emocija. Ono što sam ja shvatila je da generalno mi možemo da imamo mentalno puno opterećenja, briga i tako nešto, ali ako mi imamo unutra sebe osjećaj koji je negativan, to je 10 puta jača energija. Jer u suštini kada malo bolje razmislimo, ja to povezujem i sa tim magnetom mozga i magnetom srca. Pa obično neke knjige danas koje su jako popularne više se bave tim magnetom mozga, gde mislimo da snagom pozitivnih misli ti sad privlačiš jako pozitivne stvari u svoj život, ideš to, afirmišeš, govoriš, ponavljaš, mantraš, ponavljaš čak neke kodove, brojeve, rečenice, reči, ideš u tom smeru i boostuješ taj svoj magnet mozga, tako ga ja zovem, i to je sigurno radi, to je sigurno super, imaćeš sigurno neki efekat. Ono što treba da se probudi u svesti ljudi je da je magnet srca mnogo jači magnet. I to je nekoliko stotina puta jači magnet od magneta mozga. Tako da ono što mi osjećamo će uvek da ima jaču vibraciju od onoga što je nama trenutno na pameti. Mozak je tako, on je jako promenjiv. Ti ako sad misliš da nešto misliš, ti već misliš na nešto drugo. Znači, to je tako. Naravno da je to kao neki majmunčić kog treba onako, trebamo fino podešavanje, da zapravo ne bi ometao poruke koje dolaze iz višeg ja, koje dolaze iznutra, koje dolaze iz srca, koje dolaze iz intuicije. Više će tebe taj glasni ovaj majmunčić ne da te ometa, da ti budeš savršeni prijemnik jako suptilnih poruka od kojih znači kvalitet celog tvog života, smer tvog života. Bukvalno da li ćeš ispuniti svoju svrhu i misiju. Tako da su to jako bitne stvari i negde je poruka možda koju sam htjela da prenesem putem ovog podcasta da je srce taj magnet koji treba da ojača u periodu koji je ispred nas. Jer je to taj magnet koji će nam zapravo doneti krajnji rezultat. I zato mislim da je jako bitno pričati o emocijama, jer ako neko prepoznaje da je emocija straha, kao što smo rekli, baš dominantna od svih drugih emocija negativnih kod njega, on na tome treba intenzivno da radi i to da... Šta znači raditi na emocijama iz ovoga? Baš ovo što smo rekli malo pre. Mi smo sada konkretno tu emociju smo stavili u sistem čakri, pa nam je lakše da odatle krenemo, ali neko može da odluči da na strahu ima radi konkretno sa svojim psihologom. Ima nekih drugih ljudi, drugih načina kako bi se uhvatili, što kaže, u koštac sa emocijom straha. Možda bi neko otišao konkretno u trening, bojim se ovoga, idem, konkretno ću svaki dan da idem, na primjer, ako se bojim javnog nastupa, sad ću sebi da zakažem 55 javnih nastupa u narednih godinu dana, pa ću da se čeličim, posle tog 55. sigurno će biti lakše. Ljudi na različite načine pobeđuju svoje strahove i kažem nek svako naravno ide onim putem koji mislim da je za njega onako najbolji, ali definitivno energetska medicina, vibratorna medicina idu tim laganim, laganim prodorom, ali možda direktno one najdublje slojeve. I tu, kada se zadrže dovoljno dugo, kada imaju određenu rutinu i kada se naprave na tim dubljim strukturama, onako, kada se tu čovjek ojača, on gotovo spontano njegovo ponašanje, ovaj površinski deo, njegov nastup, njegove akcije, njegove odluke u toku dana, one kao spontano budu potpuno drugačije. Ali on je dugo vremena, da kažem, radio na tome, onako, na tim suptilnim nivoima. Tako da ja volim zaista energetsku medicinu. Mislim da ljudi jako mogu lako, koji žele, da na taj način naprave određene promjene. Jer to su ono, sad smo pričali o energiji, o emociji straha, ali na primjer pričali smo i o drugoj čakri, tu je emocija koja narušava taj centar i osjećaj krivice. I sad kad uđemo u to, ta krivica zapravo, ono, bukvalno para uši kad čuješ. Znaš, obično misli kad neko kaže krivica, to znači ti nešto jako gadno zabrljao pa se ti osjećaš krivom, ali ne. Neko se osjeća krivim to što je ipak danas opet ostavio dete u vrtić i otišao je da snimi podcast. A nije otišao, ne igra se sa svojim detetom, dete će brzo da odrasta i otiće svojim putama i kreće unutrašnji osjećaj zapravo izjedanje krivice. I to su obično jako suptilne
stvari, pogotovo ta krivica koja se potkrada kod jako puno ljudi. Znači, to sam primetila baš kod puno devojaka, jer u suštini to je druga čakra, njenu lokaciju smo rekli, ispod pupka, znači to je deo koji se već tiče i jajnika i materice, ženskog reproduktivnog sistema, opet bešike kod svih nas, dela creva i debelog i tankom koji se nalaze u tom donjem, jel, stomaku. Tako da svi ti organi koji su tamo i naše seksualne žlezde opet spadaju pod tu drugu čakru. Pa svi ti hormonski poremećaji, svi ti problemi sa reprodukcijom opet idu iz te krivice, iz osjećaja krivice i iz disbalansa druge čakre. A da ne pričamo o tom delu sa seksualnosti, koliko su, da ne pričamo, blokirane ženskoj seksualnosti ovdje na Balkanu ili o takvim nekim temama. To je kao, ok, koliko sati imate da pričamo o ovome, koliko su ljudi ovdje, da kažem, izblokirani, isfrustrirani, koliko su ovdje onako jako vodi računa o nekim stvarima, samo da se da nemamo taj neki osjećaj i blama i krivice i što ja ovako, što ja onako. Što si spomenula izjedanje i krivicu zajedno, jer nema neke povezanosti sa tim što su debelo crevo i organi tu, ili kao što si rekla, ono, isekle su se noge. Pa mi često krivicu u stvari kažeš izjedam se iznutra. Da. U suštini, pa da, to sam povezala najviše sa tim što zaista kad imamo taj neki problem sa krivicom ili problem sa drugom čakrom, ljudi često idu i daju sebi osjećaj zadovoljstva preko hrane. Znači, to emocionalno prejedanje obično ide iz disbalansa druge čakre. Ima tu i drugih raznih stvari koje naravno možemo da spomenjemo i drugih centara ako pričamo o čakrama koje bi spomenula u tom emotivnom prejedanju. Ali nije tu samo srčana čakra pa iz osjećaja tuge nešto, nego baš iz osjećaja nezadovoljstva. Jer mi u drugoj čakri imamo osjećaj krivice koji nas u nečemu sputava. I s druge strane krivice je osjećaj zadovoljstva. I tu spada svaki osjećaj zadovoljstva. Znači od toga uživamo u ovom šejku od ne znam čega, od malina, ili u jagodama, uživam u ovom pogledu na ovo drvo ili u ovo more, okean, ili uživam, ne znam, u nekom intimnom činu sa svojim partnerom. Svata, znači od seksualnih do drugih zadovoljstva spadaju u drugu čakru. Ako ja ne vidim i nemam zadovoljstvo na dnevnom nivou, ja ulazim u priču sa Milka čokoladama, sa nekim drugim stvarima, pa čak i sa da li je u pitanju i alkohol ili nešto drugo. Znači, treba mi osjećaj zadovoljstva. Ja nešto nemam i ja to nešto za sebe želim i onda kreće taj deo gdje ću da pojedem nešto što zapravo nemam, što me čini nezadovoljnom. Tako da je to onako baš jedna velika tema i ne sjećam se da sam možda na prste, ajde nek ne bude jedne ruke, dvije, pošto je bilo dosta ljudi, ali da kada sam pričala sa nekom devojkom da nema nešto da kaže na ovu temu, da nema neki problem u predelu druge čakre. Koliko je sve povezano, čovječe. Da. Koja je treća čakra? Treća čakra je čakra u predelu želuca. Naravno, tu nam je pankreas, deo sa insulinom, insulinskom rezistencijom, dijabetesom i naravno svim problemima sa želucem konkretno. 12-palačno crevo, jetra, to su ti organi koji su nam aktualni kada je treća čakra u pitanju. Ona se bavi osjećajem sramote. Vrlo ono, opet tema. Mislim, kako da kažem, sve čakre su jako zanimljive, jako je dobro znati ove stvari, jer tačno znam onda, da kažem, koji mi je sljedeći korak, kako mogu da je balansiram. Jer se, gde je sramota, tu je nisko samopouzdanje. Tako da taj osjećaj, ako imamo neki osjećaj da smo se za nešto izblamirali, da naprosto smo nešto tako pogrešili, da nam je palo samopouzdanje, treća čakra je čakra kojom treba da se bavimo. I tu je generalno vitalitet celog našeg bića može biti ugrožen ukoliko ova čakra pati zbog nečega, kažem, obično zbog neke teme. I to, ova čakra je već onako skoro na isti način ugrožene i kod muškaraca i kod žena. Tu već i muškaraci i žene nekada mogu da onako baš imaju dosta disbalansa sa ovom čakrom. Ima, kažem, i ljudi koji baš imaju konkretno dali problem sa ili kilažom ili dijabetesom, insulinskom rezistencijom kada je treća čakra ugrožena. I naravno, sve češće kada pričam sa ljudima, oni spominju taj veliki pad, veliki nedostatak samopouzdanja, ogroman nedostatak samopouzdanja. Da li zbog toga što sad imaju
osjećaj da se takmiče i ne samo protiv ljudi, nego i protiv veštačke inteligencije. I kako sad se već odmotava ovo klupko, ne znam da li zapravo je to čakra koja u budućnosti preti da bude možda i najugroženija od svih. Zanimljivo je da si rekla sramota, zato što mislim da je danas kod nas, barem u društvu, nedostaje nam sramote, što je paradoksalno u smislu što se sramota gura. U nekom smislu kao da sada kada više ništa nije sramota uraditi, možeš sve da radiš i onda taj u stvari povećan osjećaj sramote ti uništava samopouzdanje. Ne znam da li sam uspeo da povežem, ali ovo sad prvi put razmišljam, jer imao sam, mislim da smo to sa Markom, doktorom Markom Jošovićem pričali baš u stvari koliko nema sramote u društvu više i koliko pludiramo svim tim nekim glupostima koje možemo da vidimo u medijima i svuda oko nas. A sa druge strane, sad kad si rekla da je taj povećan osjećaj sramote dovodi do disbalansa, a ti živiš u okruženju koje je nekako odobrilo tu sramotu i nekako podržava tu sramotu i samim tim ima logike da imaš manjak samopouzdanja. Mislim, samo ako delim sad moje misli s tobom, ali da, jeste, vrlo mislim, interesantno. Svet generalno ide u tom nekom smeru i onako mi mislimo da je sve to što sva ta neka sloboda došla sa zapada, jel? Pa kao mi sad sebe treniramo da budemo slobodniji, da malo više budemo kao ljudi sa zapada, da se otvaramo nekim drugačijim stvarima, ali opet što idemo više na istok, znači mi istočnije, mi smo sve konzervativnija zajednica, mislim od nas pa nadalje na istok. Tako da mislim da i dalje mi samo preko velikih i malih ekrana ili preko telefona gledamo sa onako osmehivanjem kako se to, kao ko šta radi, više uz neki osjećaj kao, ne znam, da bi se pričalo, da bi se prepričavalo od toga, ljudi kod nas jako lepo zarađuju u našoj zemlji, promovišući takve sadržaje. I dalje to kod nas, to nama nije prirodno. Znači, naprosto naše podneblje nije vekovima bilo otvoreno za neke stvari. Sigurno sam da će se dešavati promene i kao svaka promena sa sobom će nositi neke dobre stvari i neke loše stvari. Mislim, loše stvari u smislu, mislim da će se generalno... Pa disbalans će se desiti. Disbalans već postoji. Da, disbalans već definitivno postoji. Pitanje je kako ćemo mi to kao bukvalno ljudi, ako svi cijeli planeti Zemlji, kako ćemo se mi nositi sa tim promjenama u budućnosti? Jer kažem, sad definitivno neke stvari više ni mi ne moramo da se njima bavimo kao mi ljudi. Shvatamo da smo čak i u tom nekom sistemu zamenjivi potpuno u odnosu na kompjuter. Tako da vidjet ćemo kako ćemo to da ispratimo. Dobro, generalno moje mišljenje je baš vezano za veštačku inteligenciju, mislim da smo opet malo drugačije, da je naziv zbunjujuć, jer mislimo da je inteligencija, još uvek nije, ali definitivno mislim da će te pešačke stvari koje ne moramo više da radimo kao ljudi otvoriti mogućnost da se više bavimo nama, jer ti sad kad pogledaš i unazad posljednjih 10 godina kako je napredovala tehnologija, pokrenule su se i teme o ome nisi mogla da čuješ na TV-u pre 25 godina, 30, jer su ljudi radili sve te pešačke poslove koje danas ne postoje više, ali opet sa ti izgubiš 3 posla, ali se pojavi 5 novih i samim tim ja nisam još uvek uplašen, ne mislim da kako da kažem, mislim da ta kreativnost će doći opet do značaja. Jeste, sada možeš da ukucaš da ti napiše celu knjigu veštačka inteligencija za 3 minuta, ali da, to znači da će moja knjiga koju napišem kao čovjek biti 10 puta skuplja nego ova koja je veštačka inteligencija, a pre veštačke inteligencije nisam mogao da je naplatim toliko. Ja znaš, tako da mislim da će u stvari taj skok kreativnosti, barem verujem da će tako biti, skok kreativnosti, skok podržavanja ljudskog potencijala u stvari dobiti onaj pravi smisao i svoje mesto, znaš, jer ono što je strašno po nekim znacima navoda jeste da su svi veliki umetnici umrli u bedi, u siromaštvu i tako dalje, a da danas se njihove umetnička dela i slike prodaju za 100 miliona, 300 miliona i tako dalje, što je apsurdno kada razmišljaš, ali sada ti vidiš da zapravo ukoliko mi idemo ka tome da svet, da mašine i nešto iskoristimo na pravi način, što se nadam da će se desiti, onda
ti se otvara prilika da možeš da se baviš nekim drugim stvarima. Znači, ja kad vidim da neko, ne znam, radi na građevini, što je opet, nemam ništa protiv toga, ali onda on zapeva i onda ti se najdeš, hoćeš da plačeš koliko taj čovjek lepo peva, ti samo vidiš da on u stvari nije mogao da pronađe svoj glas na pravi način, jer opet bavi se nekim egzistencijalnim stvarima i tako dalje. I to su, to nisu samo moje ideje, ja sam to slušao Naval, ne znam da li znaš za njega, on to u stvari priča kako u stvari možemo da te, ako uradimo prave stvari na pravi način, doći ćemo do tog nekog društva koje će vrednovati mnogo više potencijal, kreativno razmišljanje, talente i sve ostalo, a da će egzistencija biti zadovoljena. Da, to je super i baš evo, opet ću da spomenem 11. uvid. Jako lepo priča o novim tehnologijama, koliko one treba nama da služe da bismo mi imali baš tako i više vremena da se bavimo, ali čime da se bavimo? Da se bavimo svojim duhovnim razvojem. Znači ćemo da shvatimo konačno u budućnosti koliko smo mi jedna duhovna bića i spiritualna bića, koliko nam je to važno da bismo mi imali osjećaj izobilja. Zato što i današnjem čoveku i dalje osjećaj ili uopšte termin kada pričamo o izobilju, on to vezuje za materijalno bogatstvo. A šta ako veštačka inteligencija nama može da obezbedi potpuno materijalno uživanje i bogatstvo? Šta ako možemo da se u budućnosti ne teleportujemo avionom, nego mislimo, bukvalno se teleportujemo na, ne znam, na Kostariku. I ja onda sad više nemam taj problem unutar sebe i da patim za ne znam nijekakvim stvarima. Kada ćemo imati dovoljno sredstava da se bavimo samo sobom. Pa i lični razvoj u Americi zovu luksuz belog čoveka u smislu srednje neke klase i tako dalje, zato što kao ti kada sastavljaš kraj sa krajem, ti se ne baviš time o čemu razmišljaš, o zdravlju i tako dalje. A opet sa druge strane, danas ljudi koji su onako u proseku, da kažeš, prosečno žive, prosečno zarađuju, žive 100 puta bolje nego neki kraljevi pre 200 godina. I samim tim ta razlika zamisli za 200 godina, kada se taj standard podigne na neki veći nivo, ukoliko ne uprskamo, opet moram to da se ogradim. Ovi filmovi i serije nove i knjige filozofske na temu veštačke inteligencije nisu baš najpozitivnije što se tiče našeg kraja. Ali ajde da kažemo da će sve desiti kako treba. Mislim da u stvari mi sada imamo dosta vremena. Ti sad kad pogledaš, ako provedeš na poslu 8 sati sa porodicom, imaš onda 8 sati spavanja, ostati 8 sati, ali ti ako si od toga proveo 7 sati na telefonu, na društvenim mrežama i ako izbegavaš tu dosadu, ti zapravo nije problem vreme, problem je prisutnost koju danas izbegavamo po cenu tog nekog zadovoljstva trenutnog koji smo opet upleteni u tu neku mrežu. Ja sam, znači ne pričam sad kao ljudi baš ste se zeznuli, ja sam super. Ne, ali primećujem sve više i sve više me opterećuje i mislim da je taj osjećaj trpljenja koji imam baš vezano za društvene mreže i za telefon me u stvari sve više i više svrbi. Znaš, i znam da u stvari treba da izađem iz toga. Nije lako, znaš. Zato i dovodim ljude sa kojima pričam o ovim stvarima, zato što svaka nova rečenica, svaki novi uvid i je za mene neko novo pitanje, neki novi odgovor. Znaš. Da, u suštini i ovo čemu ti sad ja pričamo i nadam se i podstičemo ljude da razmišljaju o ovim temama, jeste da što više znamo sebe, mi u suštini što više znamo šta želimo, ko smo, više imamo samopouzdanja i upravo je to i taj lek za treću čakru. Jer spoznati sebe i što je ono što ti stvarno želiš. Jer ako ja znam što želim, ti znaš što želiš, možda naše želje su, možda su drugačije. Naprosto naše težnje i ambicije su drugačije. Ne znači da ti ja isto treba da ustajem u pet, ne znači da treba da imamo isto radno mesto, ne znači da treba da imamo isti raspored stvari u toku dana, da spavamo isto, ili, razumeš? Znači naprosto se tvoji moji životi mogu jako razlikovati i onda, razumeš, nema ni smisla zagledati u tuđi tanjir, eto kako je Ivan uspešan, verovatno bih ja trebala isto tako da se ponašam, da bih isto bila uspešna kao on, ali hej, čekaj, tebe, njega to vodi u ovom pravcu i to željenom pravcu, ali tebe, ako želiš ideš u tom pravcu, uopšte to neće voditi u tom pravcu. Kad bi ljudi shvatili koliko uspoznaju sebe, koliko će od toga da profitiraju, koliko će njihovo samopouzdanje narasti, da onda neće imati blam da izađu i da kažu nešto, da je zapravo to samopouzdanje koje će izlečiti njihov javni nastup. Znači, može da te snimi 66 kamera i na televiziji ili tako nešto. Ako ti znaš
da ono što ti pričaš je tvoja istina. Ti nemaš problem sa javnim nastupom. Mislim, ja sam prva ta bila koja je imala skrcano samopouzdanje u 13. godine zato što sam mislila da je da moja vrednost ili da ono najbolje što ja imam jeste moj fizički izgled kao tinejdžer, kako ono, lepa curica, gdje sam mislila da to je karta na koju ja igram. I onda odjednom kao gubim desno oko i kao, znači ti si to obezvređena. Mislim, kao ti nemaš više nikakvu vrednost. Polovična si, nedovoljno dobra, šta god da uradiš. I onda to samopouzdanje lažno koje se izgrađuje na takvim uverenjima o sebi. To je katastrofalno. Znači, 10 godina onda, kada spoznaš da, na primjer, mislim, to sad pričamo o mom slučaju, to samopouzdanje koje sam ja posle bildovala, koje je isto tako moralo biti nasilnički, da kažem, uništeno, da bi se prava ova osoba koja ima samopouzdanje uopšte stvorila i rodila. Mislim, to su neverovatne transformacije, to su katarzične stvari u životu koje potpuno menjaju, mislim, to nekad uopšte ne izgleda lepo. Sav taj rad na sebi nekad može biti onako dosta bolan i to su sve procese u pitanju. Znači, nije uvijek u pitanju nešto kao, aha, kao moment kad sam se ja osvestio, moment kad sam se ja oporavio, moment kad sam se ja izlečio od traume. Mislim, nije to jako, jako retko, je to jedan trenutak. Proces je u pitanju. Kaže, meni su za neke stvari da ja prevaziđem što se tiče oka trebalo 10 godina. Ja to tačno znam i taj moment se sećam se i tog dana. Daleko da je to sad stalo. Ja samo znam da je tad se desio preokret, a on je rastao, razvijao se i do dan danas i to sve traje. Mislim, da kažem, to će u vremenu sve da dobija opet neki oblik. To je kao neka velika slika u nastajanju. Mislim, nije ona završena. Mislim, svi naši životi jesu tako kao mi svi jesmo neki umetnici koji slikaju sliku i koja ti do kraja ne znaš kako će izgledati. I ako zamislimo neko platno, da li će ono celo biti oslikano onako kako smo mi zamislili? Da li će naš projekat i plan, da li će to do pola biti oslikano? I onda će neko sa strane da kaže, eto, ona je živela, ona je to i to uspela, ona je to uradila, ona je to ostavila za sebe. Znači, to su sve fenomenalne stvari, ali zaista kažem to iskreno i vrhunsko samopouzdanje koje može u nama i treba da nastane, dolazi iz spoznaje sebe, dolazi iz rada na sebi, dolazi iz te potpuno usidrenosti, utemeljenosti i pomirenosti s tim ko si ti, šta ti želiš. Mislim, to su kao jednostavne stvari, ali zaista malo ljudi se osjeća udobno u svom telu i sa sobom, takvim, sa svim svojim manama i svim svojim vrlinama. O da, sad kad si rekla ovo, da se ne osjećamo udobno u telu, kako je onako tačno u metu. To je bila treća čakra, tako? Četvrta je, mnogima omiljena srčana čakra. Verovatno se ove čakre najviše i priča, jer negde srce nam je svima naravno jako bitno. Svi je negde mnogo povezuju sa tim emocionalnim tegobama u smislu tuge i patnje i zaista jeste tako. Sve te emocije tuge, žalosti, neisplakani suza i jesu emocije koje će narušiti ovu čakru. Pa tako ako je neko nekoga izgubio na bilo koji način, ako je preživeo neke bolne stvari, raskide, odlaske, to je sve nešto što onako može baš da zatrpava ovu čakru i time jako narušava apsolutno, na primjer, naš imunitet. To je ova paralela sa zapadnom medicinom, narušava se imunitet i muškarci i žene mogu da imaju problem sa plućima, može da se desi problem konkretno sa srcem ili sa grudima, tako da sve što se dešava na tom nivou, znači na nivou srca, definitivno je ukazuje da postoji disbalans u srčanoj čakri. Kažem, od preskakanja srca do problem sa plućima, mislim, naravno, tu idu i što je negde glavno pitanje da li, na primjer, neki zloćudni ili dobroćudni kancer, mislim, tumor, na primjer, dojke, također ide zajedno sa ovom čakrom. Znači, to su sve bolesti koje mogu vam pasti na pamet, uvijek će naći neko uporište u energetskom centru. Znači, ne može da prođe u fazonu neklasifikovano negde. Tako da, jako dobra tema, čakra koja se najbrže disbalansira od svih čakri, zato što zaista sve prolazi kroz taj magnet srca, uvijek je sve detektovano. Tako da, kad je neka druga čakra u disbalansu, ta čakra naprosto... kad je neka druga čakra u disbalansu, srčana čakra je uvijek u disbalansu. što je jako zanimljivo, baš je osjetljiva, ali je opet i jako potentna.
Tako da emocije naravno koje će da isceljuje srčanu čakru je emocija bezuslovne ljubavi. I to je onako, to je kao neka filmska reč ili ono, dve reči, ali bezuslovna ljubav, šta bi to trebalo da znači? Ali to je taj osjećaj kada mi možemo to i da primamo na sebe i da odašiljamo i da dajemo. Znači to je bezuslovna ljubav gde ti, sad da napravim, mislim da neki primer dam koji će biti kao, to je kada, znaš ono kao, na primjer voliš nekoga i sad ti patiš što nisi s nekom osobom. I ovaj, uopšte, kako da kažem, to je s druge strane, kada neko bezosnovno voliš, ti ne patiš za nekom osobom iako ti nisi s njom, na primjer, u odnosu. Ti voliš njega bez uslova, bez obzira da ste vi zajedno, da li ta osoba živa ili više nije živa. Postoji ta jedna čista emocija koja postoji vezano za tu osobu. Najviše bezosnovne ljubavi možemo pričamo ako pričamo o našoj deci ili o roditeljima i onda ti je kao potpuno jasno što znači bezosnovna ljubav. Ali kako možemo pričamo o bezosnovnoj ljubavi ako pričamo u odnosu na partnera ili u odnosu na druge ljude? Ili odnosno na svoje prijatelje. Da li tada možemo da probudimo taj moment bezuslovne ljubavi? Gde ti ako te prijatelj, na primjer, povredio za nešto, možda ti ne moraš s njim više da budeš u komunikaciji, u odnosu, bilo kakvo, možda se neko povjerenje, ovaj, da kažem, tu izgubilo. Ali osjećaj ljubavi bezuslovne je kao kada imaš osjećaj i znaš da postoji to nešto sveto u njemu, postoji to nešto božansko u svakom čoveku što je vredno i što definitivno voliš, čime potpuno možeš da se povežeš s tom osobom, jer postoji. U kojoj god osobi postoji ta svetla, ovaj, božanska iskra koju zapravo, ovaj, sa kojom možeš da se povežeš i to je to kruži. Onda naša dva srčana centra kruže i osjećaju i odašilju bezuslovnu ljubav kao prema čoveku ili kao prema ne znam, božanskom biću, što jeste. Da li misliš da za bezuslovnu ljubav moramo nešto da naučimo ili moramo da zaboravimo sve ovo s čime smo zbunili sebe? To je baš dobro pitanje. Za bezuslovnu ljubav ja mislim da moramo da budemo otvoreni za sve i da potpuno izgubimo tu naviku etiketiranja stvari na dobre i na loše. Pa to radimo i s ljudima i sa stvarima i sa događajima. Gde si ti omrzao si neki grad zato što se tamo nešto desilo ili neke te stvari. Ovaj, naprosto taj deo potpuno negdje izbrisati sve te ovaj, to, pa to jesu polariteti u suštini. Opet se vraćamo na onu temu sa početka. Naprosto da si toliko otvoren da znaš da si s kim god da si u odnosu, ti si uvijek u odnosu sa božanskim. S čim god da se, s kojim god problemom da se suočuješ, da je to opet došlo iz božanskog gdje to uvijek radi samo za tebe. I kad si ti konstantno u tom, si neko će reći tripu, neko će reći u zanosu, neko, ako si ti konstantno u toj filozofiji, ako si ti u tom spiritualnom, u tom, toj vinkli, svet i iskustvo života za tebe izgleda sasvim drugačije. Zato što sve što tebi dolazi radi samo za tebe. Sve što tebi dolazi tebe samo pomera na gore. Tebe približava, tebe više budi osjećaj jedinstva. Tebe gura ka tvojoj svrsi. Ti ispunjavaš svoju misiju. I onda ti potpuno već izgubiš taj moment etiketiranja dobro, loše, dobar, loš, zao. Mislim, to je već druga skroz priča. To, ja mislim, ovo što si rekao, da zapravo i predstavlja onu osnovu rada na sebi, u smislu da, kao što si u nekom trenutku spomenulo, da smo mi neka, da je naš život slika koju bojimo i koju stalno treba da oslikavamo i da stalno oživljavamo na neki način, da na njoj radimo. To je za mene rad na sebi. Znaš, danas je rad na sebi prebačen i u produktivnost i u da ostvariš što više, da postigneš što više, da ostvariš te ciljeve, da ne znam ni ja šta, neka priznanja dobiješ, šta god to bilo. Ali mislim da je ta osnova, zato je meni recimo knjiga Četiri sporazuma, najomiljenije knjige, ja sam nju čitam jednogodišnje, ako ne i više puta, jer je dobar podsjetnik da zapravo budeš u istini sa sobom, da druge ljude posmatraš na taj način i tako dalje, sve ono što priča tamo. Međutim, ovo što si rekla o stanje zahteva zaista rad. Ovo nije nešto što ćeš sada da čuješ kao informaciju i sad si to primeni do kraja života. Tako. Mislim da zahteva jednu posvećenost, jedan stil života
kom, na koji moraš da obratiš pažnju. Nisam siguran da je pogotovo u okruženju u kom smo, pričali smo o tome, rekli si da to čak utiče i na našu epigenetiku, odnosno na genetiku, da epigenetika priča o tome, ali mislim da je jako važno da sebi odredimo neke podsjetnike upravo za sve ovo što si Da, što to treba rekla. Dati jasnu nameru da, i treba dati pažnju takvoj vrsti života. Znači ti to hraniš kod sebe. Nije da tebi to spontano dolazi zato što više će ove neke, po znacima navode, negativnije stvari, problematičnije, da budu glasnije od ovoga. I zato je tebi potrebni su i podsticaji. Da li to vision board, da li su to neke druge stvari koje tebe konstantno podsjećaju ko si ti, ka čemu težiš, šta je ono što ti želiš da hraniš u životu. Ali to je sasvim, mislim, to je toliko fenomenalno. Ali i ovo kako si malo pre postavio pitanje, ipak onda znači da tebi više treba da se ti odučiš od nekih stvari. Koje si ti, znači lakše ovo primeniti, lakše dete ovo primeni nego ti i ja. Razumeš? Zato što on još nema te razne konstrukcije koje smo mi odrasli ljudi stvorili u glavi. Tako da više ti treba da se odučiš od nekih navika, da se udaljiš od određenih obrazaca koje radiš i ponavljaš već godinama, da bi se zapravo vratio ono bezbrižno dečije gdje ti zapravo nemaš taj koncept o neprijatelju, nemaš koncept o tome ni da zašto ako ja gurnem prst u struju, kao šta će se loše desiti, ne razumem. Tako da su to opet neke stvari gdje nam je bitnije da mi da mi skinemo etiketu, da se mi odučimo od tih nekih stvari, zato što su naša neka iskustva, koja su neka od njih bila bolna, nama rekla, no, ako kreneš opet tim putem, znaš kako će se to završiti. I kako se sad, posle 55. puta, sad ćeš ti odjednom sebi da kažeš, ma bre, promeni tu naviku, ma daj bre, nije to baš tako. Da, bukvalno. Sad pričamo o tome da treba da se odučimo, ali ajde da nastavimo da se popnemo. Da se idemo level up. Da. Sljedeća je ta naša grlena čakra, peta čakra, i naravno nalazi se u grlu i za nju je vezana štitna žlezda. I naravno ovdje sad dosta ljudi može da se pronađe, jeste, i bilo kakav rad usporen ili ubrzan rad štitne žlezde i itekako ukazuje na to da nešto nije u redu sa grlenim centrom, ali ovaj centar nam je jako bitan ne samo za ovo, pogotovo kod tebe i mene, zato što i pričamo, pa je bitno da to što pričaš jeste da bude tvoja istina, da bi funkcionisala ta grlena čakra, jer za razliku od toga ljudi koji govore neku neistinu opet mogu da njima preti da naprave neki sebi problem sa štitnom žlezdom. I ljudi koji razne stvari prećute što ne bi trebalo da ćute, koji gutaju knedle, koji zapravo na neki način ne smeju možda nešto da kažu ili moraju da izvrnu istinu, koji su sputani u svojoj kreativnosti, pa čak toliko sputani da ti ni ne nosiš ni frizuru ni garderobu koja ti se sviđa, nego koja ili tako neki propisi ti ili dečko ili neko ti je stavio neke barijere na to, to su stvari koje mogu potpuno da izblokiraju ovaj grleni centar. To je, onako kažem, bolest štitne žlezde, bolest u porastu. Tako da definitivno izgleda da su ljudi pokušavaju da idu tuđim stopama po snegu. Znači sad je postalo popularno ti, ne znam, ako otvoriš na primjer Instagram, ti ćeš vidjeti sada, ti već možeš da vidiš šta je to što se ove godine nosi i šta je u trendu i koja devojka koja to ne nosi, ko nije u trendu. Kao, ona je ostala u 2000-ima. Ili imaju li kao, ona je čudakinja, ona je sigurno možda u nekom pokretu, ona je ovako, onako. Znači, ukoliko ti nisi ukoliko ti nisi ispratio te neke trendove koje su sada ili tako aktuelni, ti to već s tobom kao ti si drugačiji ili tako neke stvari. U suštini štitna žlezda to ne podržava. Peta čakra kaže da bi ti trebao budeš svoj, da budeš originalan bez obzira u kom smeru ko šta kako, da kažem, nalaže ili diktira. Za to treba imati jako puno hrabrosti i zato ta peta čakra i funkcioniše jako lepo sa trećom čakrom. One kruže oko srčane čakre, znači peta, treća, oni same za sebe formiraju tu suštinu gdje ti treba da imaš određenu dozu samopouzdanja i hrabrosti da nešto izneseš drugačije. Da li je to šešir ili je to neko svoje mišljenje? Mislim, ti stvarno treba da imaš dosta hrabrosti da kažeš nešto što je drugačije. Ja u početku kada sam počela da pišem na društvenim mrežama, ja sam pričala o benefitima vitamina B12. A onda sam počela pričati o šambali i o čakrama. ali bukvalno za to mi je opet trebalo 4-5 godina da ja zapravo sebe osnažim u tome
da je sasvim okej da ja ovo pričam bez obzira na komentare, na prozivke možda mojih ljudi, možda mojih kolega sa kojima sam bila ko prst i nokat na kliničkom centru. Šta će sad meni da kaže, ajde, molim te, uzmi, bavi se endokrinologijom ili s čime god da, si, da želiš, čemu sad to pričaš, kako, šta ti filozofiraš ili tako neke stvari. Mislim, ja sam naravno dolazila u razne iskustve i situacije, ali isto tako sam shvatila da ja naprosto moram da pričam svoju istinu, da će ona svakako da legne tamo gdje treba da legne. Kad kažeš svoju istinu, kako bi to objasnila? To su u stvari moja istina i ovo što sada pričam. Zato ja ne volim, na primjer, da se spremam unapred, da znam neka pitanja na podcastima ili tako nešto. Jer ovo što ja sad pričam, ovo je trenutno ono što ja mislim, ono kako se ja osjećam. Vrlo dobro sam povezana na sebe dok razgovaram sa tobom. Tu sam, ne idem ni, nisam ni 5 minuta pre, ni kasnije u glavi. I ono što trenutno osjećam i kad mi ti postaviš pitanje, ja to tad mislim u tom momentu. Mislim, lepo mi je i nekad volim tačno i da se ogradim, da kažem ja to mislim ili trenutno sada sam u toj fazi, jer znam isto tako da radeći na sebi, da je prirodno za mene da se promenim. Da je pitanje da ti ja kad sedem u sljedeće godine i kada me postaviš neka pitanja, možda će ona biti drugačija, možda neće, možda će neka istina biti onako za mene i dalje onako i dalje je to. Ali za mene je imperativ da se ja menjam. Ja to želim za sebe, konstantno da sam u promeni, jer u suštini hteli mi to ne hteli, svi se menjamo i to je priroda našeg bića. To je priroda kosmosa i svemira i univerzuma, da postoje ciklusi, da se mi svi razvijamo i evoluiramo, tako i da ta naša istina je također promenjiva. Ne treba imati ni problem sa tim. Što sećam se, mislim da sam i juče pričala moje drugarici Kseniji o tome i kako je Stephen Hawking napisao knjigu, pa je onda demantovao XY, da, godina kasnije kroz neku drugu svoju knjigu. Da. Sve je toliko fenomenalno. Meni je to ekstremno dobro. Tako da ja da čekam kako ćemo ti ja za 10 godina da pričamo na podcastima i šta ćemo onda da kažemo kao komentar na neka pitanja. Koliko je... U stvari, teško je prihvatiti da se tvoja istina i nešto u što si ti verovao promenilo. I tu dolazi jedno od većih lekcija, ja mislim, životnih, a to je da se otkačiš od, da pustiš stvari. Znaš, jer ti kad se vežeš za nešto što je za tebe apsolutno, a ništa na ovom svetu nije apsolutno osim promene, tako da ti ostaješ zapravo zaglavljen tu držeći se za nešto što je odavno otišlo, ne želiš da ti izmakne, onda ko si ti? Pa jesi, vezao si se ti sam za ono što si rekao, vezao si se ti za sliku o sebi, a promenio si se, mi, na primjer, kao majka. Mislim, ono od pre 3 godine i sada zaista se razlikuje se. Ja sam morala i da se adaptira na neke nove unutrašnje glasove, ono, bukvalno nagone i tako dalje. Tako da, to je sve jako lepo, to je jako pozitivno. Sve te promjene su super, ali neko je navikao, na primjer, ti imaš određenu sliku o meni i sad možda da bih ja tebe u tome i dalje podržala, da bi ti dalje imao lepu sliku o meni, da ja možda u tvom prisustvu nastojim i da dalje pričam neke stvari, neke izjave da dajem koje su tebi kao da, to si ti, to si ti. To, na primjer, je blokada, apsolutna blokada grlenog centra. Tako da su to stvari na kojima definitivno treba raditi. Postoje ljudi, mislim, i muškarci i žene koji partnerima prećute neke stvari zarad mira u kući. Postoje stvari koje se prećute ocu, majci da bi se isto tako nešto postiglo. Različite manipulacije tog verbalnog tipa, sve te zloupotrebe u stvari svog glasa i svoje istine, unutrašnje istine, sve zloupotrebe svoje originalnosti i autentičnosti su blokada ovog centra. Može imati problem sa pljuvačim žlezdama, štitnom žlezdom, bilom kojim predelom vrata, gutanja, naš upale grla, čest infekcije, toga krajnika, ali i cijela oralna duplja. Čak ako vas nekad boli zub, neki problem imate sa desnima, to sve ukazuje da ovaj deo pete čakre. I ta istina je okrenuta i ka ljudima oko nas i istina koju pričamo sebi i ono što smo prećutali. Tako je. Ok. Da. Ovo je baš dobro. Koja je šesta? Hvala ti. Ja sada vodim te, trudim se da, volio bih da pokrijemo sve, jer pravimo celinu i sve je povezano. I čak i ono treća sa sramotom je odmah mi ukazala na ovu prvu, kako nekada i pristajemo da pričamo neke stvari, da govorimo u koje ne verujemo, zbog koje nas je možda sramota, ali znamo da će biti prihvaćene
i onda pristajemo na nešto što nismo mi. Apsolutno, apsolutno. I tako ova šesta čakra kruži sa drugom čakrom, isto oko srčane, znači šesta i druga su par, gde naravno, to je onaj deo iz Biblije što ti rekao, nebo na zemlji. Taj deo neba na zemlji je kruženje šeste i druge čakre u, da kažem, u terminima energetske medicine. Tako da druga čakra se baš bavi materializacijom, znači to je to bogatstvo, obilje i sav taj užitak koji želimo da iskusimo u ovom našem ljudskom telu, to dolazi iz tog neba. A naša šesta čakra, odnosno to naše treće oko, jeste nebo koje mi sami sebi stvaramo. Da li je to nebo iluzija ili je to jasna vizija, velika vizija sebe u budućnosti, tu već postoji razlika. Znači, kako ti sebe posmatraš, da li ti zapravo veruješ, znači koje su tvoja glavna uverenja, koliko su ona pozitivna, koliko su ona velika. Znači, da li ti zaista misliš da možeš da ostvariš neki uspeh koji, znači, koji je nezamisliv tvojim roditeljima, koji je nezamisliv tvom okruženju, gde ti totalno iskačeš iz nekog proseka. Da li je to za tebe ostvarivo? Da li je moguće da ti budeš, ne znam, nije na kojoj poziciji? Znaš, ono, šta je, kako ti sebe vidiš u budućnosti? Ako ti nemaš tu jasnu sliku sebe, ako se osjećaš nekako malo, skučeno, tu možeš da kažem da imaš te neke najveće probleme. Opet je to čakra koja je povezana sa, sa hipofizom. To je jedna, da kažem, kontrolna žlezda, da je nazovemo tako, tvorevina mozga kod nas ljudi. I ona kontroliše, i ne samo da kontroliše, nego je naprosto u tesnoj vezi sa svim drugim žlezdama u telu. Tako da ako mi imamo problem, na primjer, sa štitnom žlezdom, vrlo je verovatno da je tu uvek ta jedna komunikacije zapravo između pete i šeste čakre, jer određeni hormoni iz upravo ove hipofize, apsolutno da kažem, sufliraju kako da se ponaša naša štitna žlezda. Znači, sve žlezde i naravno kao i sva energija u našem tijelu, ona kruži. To nisu jasni zidovi koji su onako, da kažem, podignuti između energija ili između naših žlezda pa da su onako nedirnuti. Nego zaista je jako bitno da imamo tu jasnu sliku sebe u budućnosti i da da ne hranimo neke svoje iluzije o sebi, o svetu samo iz tog razloga da bismo se mi trenutno osjećali dobro. Zato što u krajnjem slučaju svi mi želimo da se osjećamo dobro, ali tako? Svi mi želimo tu udobnost u kojoj govori druga čakra, ali to je nešto što naprosto treba uskladiti? Pa ne uskladiti, nego naprosto svoje unutrašnje nebo, znači svoje nebo treba obojiti tim bojama zaista. Znači ne da ti pričaš ili se predstavljaš kao neko ko je jako pozitivan, neko ko je totalno u ne znam kojoj vibraciji to, nego zaista tvoje unutrašnje nebo kad tebe niko ne gleda, kad si ti sam sa sobom u kući, kako je tada tvoje nebo? U šta tad ti gledaš? Je li tvoje nebo stvarno roze boje ili se tad već menja situacija? Znači, koja je tvoja konstantna unutrašnja vibracija? Koje su tvoja unutrašnja uverenja? Kako se ti stvarno osjećaš? Čime ti vibriraš? Znači, kako možemo mi to tvoje nebo da spustimo ovde na zemlju? Šta to zapravo znači za tebe? Koja je tvoja ideologija? Koliko ti imaš vere? Koliko ti imaš nade? To su već teme i zato kažem, ove gornje čakre se više bave tim filozofskim temama, ali zaista su presudne po pitanju kvaliteta života. Koliko je zahtevno, da tražim sada pravi način da nastavimo, koliko je prijatno raditi na ovoj čakri, na ovim temama, sada kada znaš iz ove perspektive, u smislu da negde sam pročitao rečenicu da svi imamo neke bitke o kojima nikome ne pričamo i možda stvarno za neke bitke nije potrebno pričati, ali imamo utisak da ih krijemo i od nas samih. Pa, ovaj čakra koju često ako ljudi zamišljaju, ako smo dobro odradili ili dobro radimo na ovoj čakri ili na sledećoj, na sedmoj čakri, kao to je to, mi ćemo se prosvetliti, mi imamo ono neverovatnu poveznicu, povezani smo sa našim višim ja, sa kosmosom, nama dolaze inspiracije, nama dolaze ideje i to zaista, mislim, koliko god smo još slučalo, to i jeste tačno. Jer u suštini, kada radimo na ovoj čakri, mi svesno sklanjamo zaštitu koja predstavlja naš mozak,
zaštitu i ulazimo u različita iskustva i u pravljenje novih hipoteza o svetu i svemiru. I ti kad bi sad sklonio sva svoja neka uverenja, generalno kad bi izbrisao sve naučeno, kako bi sada ti postavio svoju unutrašnju strukturu tako da se osjećaš podržano, tako da sve funkcioniše sa lakoćom, da sve funkcioniše idealno. Hoću da kažem, šta kada bismo mi odučili sve te neke stvari koje smo do sada spoznali? Da li bismo bili možda srećniji? Tu sad već krećemo onaj moment filozofije gde je kad neko radi na ovim čakrama, zaista nekako to radi uvek kroz meditaciju, to radi kroz duboke neke, da kažem, unutrašnje razgovore, kroz čitanje određenih knjiga. Ljudi imaju potrebe da odu na određena hodočašća, da su često puno sami, da imaju tako neke prakse koje će ih bukvalno, gde će zapravo se izolovati, gde će ostati sami sa svojom glavom, gde će ostati sami sa svojim bićem, da tačno na površinu negde izlete sve te neke kočnice kojih, mislim, koči ih u raznim stvarima. Tako da negde se skonta prava suština šta je ono što zaista čuči u nama samima. I često kada se dobiju tu neki pravi odgovor u tom momentu, onda se čovjek stvarno dođe na neki novi nivo gde, to su oni ljudi kao koji vidiš posle nekoliko godina i kažeš, ti si se baš promenio kao šta se desilo? Može se čoveku zapravo, kažu, nije konkretno da se desilo nešto u životu, nego naprosto samo došao do tih nekih odgovora koji su zapravo bili pravi. Ali definitivno to je uvek pitanje tvoje svrhe i veće misije. Znači, to su već uvek ta velika pitanja od kojih zavisi ceo tvoj dalji smer života. I zato je toliko bitan rad na ovome. Možda zbog toga ispadam kao u teže radove, ali u suštini ti zapravo samo treba jako puno tišine. Treba ti vreme i tišine koje ti provodiš sa sobom da bi ti mogao da oslušneš pravi zov tvog bića i tvoje sudbine. Kad kažeš tišine, da li misliš na... zanimljivo je ono što primećujem sve više kod mene, a to je da u toku dana, pogotovo sad kad smo ovde, pa raspored je pun i tako dalje, malo da kukam i ja, šalim se. Ali kada uveče legnem da spavam, tada imam prvi put i utisak da je tišina oko mene i da ona mi proradi mozak. Znaš, na koju tačno ti tišinu misliš? Da li je to tišina kada svjesna sam da ne možeš da usporiš svoje misli, u smislu da ne možeš da ih prekineš, osim ako nisi hipnotisan, što mi se desilo, što je fantastičan osjećaj, ali na koju tačno ti tišinu misliš? Pa definitivno ta tišina koju si spomenuo kada legnemo, to svi rade. Znači, to je ono što je negde većina ljudi rade, je da ne ostaviš sebi u toku dana vremena da se posvetiš nekim pitanjima, sebi, znači čak i nekim jednostavnim stvarima, nego tek kada završiš sve obaveze u toku dana i legneš, e onda konačno smo došli na jedno lepo mirno mesto gde sad mogu da mislim o projektima, o planovima, gde za sebe smišljam novi dan, gde možda se malo bavim i nekim stvarima, da kažem, evaluacijom određene problematike u toku dana, ali više volim da izmaštam, da zamislim kako bi bilo kad bi bilo ovo. Znači, poenta priče je imati tu tišinu i u toku dana, gde ćemo ostaviti vreme za sebe bar 20 minuta u toku dana da mogu da se pozabavim nekim pitanjima koje su mi zaista jako bitne u životu ili da pročitam za 20 minuta nekoliko stranica knjige. Znači, ostaviti sebi taj moment da ne bude moment kada legnem da spavam, nego da imam u toku dana te kao odmarališta na autoputu. Bukvalno to nam treba u toku dana. Za neke to konkretno znači meditacija gde si bukvalno u tišini. Nekima je to za početak je lakše kroz vođenu meditaciju da dođu do nekih odgovora. Nekima je lako da budu upravo, da kažem, u tišini, da budu u meditaciji gde onda neko čak ima neke određene slike, nekima dođe samo ideja. Jer da bismo mi spuštali čime se i bavi šesta čakra i sedma čakra, da bi se nama te fenomenalne ideje spuštale, da bismo odjednom dobili te neke slike rešenja u glavi, različitih i ovih normalnih, ovo životnih situacija, nama treba tu ta bistrina i taj jedan mir u umu. I tome dosta priča i Dispenza i puno ljudi. Koliko nama treba da se prebacimo iz tog beta stanja, talasa u glavi, da se prebacimo bar u alfa, duboka meditacija, neka znači i teta. To su sve ti talasi moždani na tom nivou.
da se ubacimo u to stanje kako bismo bili receptivni za te neke nove stvari. Jer u ovoj brzini, u toku svega, znači mozak se bavi uvek tim nekim pitanjima života i smrti, samo da se mi izvučemo iz određene situacije. Ako smo mi u vožnji, on će da se bavi time, semafori, pešaci, ovo, bankine, znači mozak se bavi time. Nama je potrebno da mi zažmurimo i da sedimo mirno 20 minuta u meditaciji da bi nama, gde smo na bezbednom, gde smo na sigurnom, gde ne mislim ni na hranu, da bi mozgu uopšte se pojavila i rodila nova ideja, da bi došao do uvida, da bi mogao da razreši neko zaista životno pitanje. Zbog toga je jako bitno da imamo 20 minuta u toku dana za sebe, da se bavimo isključivo nekom problematikom. Ja vam pričali smo sad i o strahu i o krivici i o niskom samopouzdanju i o možda nekim neistinama, gutanjima knedli ili neispoljavanju svoje autentičnosti. Znači, to su stvarno jako bitne teme koje mogu potpuno da izblokiraju nas na svakom nivou i ne mislim samo o produktivnosti, nego bukvalno da nam daju fizičke tegobe. Tako da... Koje sve fizičke tegobe se ispoljavaju? Mislim, da. Glavobolje... Glavobolje, najrazličitiji glavobolje, probleme sa očima, problemi sa vidom, apsolutno ukazuju na neki problem sa ovom čakrom i da kažem, svi ti hormoni, sad njih dosta. Uh-huh. Dosta su i nepoznati, osim možda TSH koji svi mogu da prepoznali, to je isto hormon ove žlezde. Razni hormoni tu isto mogu da budu, da kažem, u disbalansu ili neke čak neurotransmiteri. Tako da dosta tih stvari koje su, obično te neke nervne bolesti, spadaju u ovu grupu. Jel pričamo i o sedmoj? I o sedmoj, mislim, sedma kruži sa prvom čakrom i isto se bavi strahovima. To su strahovi, to su next level strahovi koji neki mogu da izovu i paranormalni strahovi, ali svakako uključuje i priču o zdravim granicama. Jer negde sa prvom i sedmom čakrom, koja je tu na poklopcu naše glave, na mesto gde je kruna, je li tako, mi to dobijemo jedan zaokruženi sistem sa strahovima i sa ograničenjima. Znači, od tog momenta dokle se ja osjećam sigurno i bezbedno, u konkretnom smislu, do toga koliko sad ja tebe puštam u svoj sistem i koliko te držim na distanci. Da li su naše granice ok između tebe i mene, dokle te puštam da me, ne znam, možda povređuješ ili da negde zalaziš u moj prostor. Tako da je to jako bitno pitanje. Ljudi obično gube taj odnos, taj osjećaj za granice kada su u pitanju deca, gube osjećaj za granice kada su u pitanju roditelji ili partneri. Tako da se tu uvijek mogu ljudi sa tim opisati. Pogotovo ljudi koji imaju možda problemi sa kožom ili probleme sa kostima. Jako često treba da obrate pažnju na postavljanje zdravih granica sa ljudima, bez obzira koliko ih volimo ili koliko su nam značajni ili odnos prema direktoru. Znači, tu su već jako lepe pozicije da se granice narušavaju. Tako da je to taj odnos prve i sedme čakre i uvijek su u pitanju, eto kažem, strahovi, racionalni, iracionalni strahovi i pitanje zdravih granica. Da li je narušavanje tih granica čak i kada mi ne poštujemo tuđe, da li onda mi na taj način isto opterećujemo tu našu energiju? Uvijek čakre funkcioniš u tom smislu. Uvijek imaš ono što je od tebe i što ide prema tebi. Obostrano. Znači, uvijek je obostrano. Tako da čak i neke stvari, da kažem, eto, koje mi primamo na sebe ili odašljamo od sebe, uvijek su to priče koje su nam bitne i koje mogu ukazati da ta čakra ne funkcioniše baš najbolje. Vrlo zanimljivo. Hajde za sam kraj da prošli smo kroz cijel taj deo od prve do sedme neke rutine koje bi možda mogle biti generalizovane za nekog koje sad sve ovo sluša i koji se pita, ok, šta sad? Slobodno ponovi neke stvari koje si već spomenula, ali samo da nekako napravimo tu jednu strukturu, šta sad? Da, šta sad? Ja kažem uvijek, volim da krenemo od prve čakre. Na čakru možete raditi tako što ćete ući u neke rutine po mjesec dana, znači svaka čakra po mjesec dana, na primjer, neko ko zna da ima jak problem, na primjer sad sa strahovima ili sa krivicom, ući će možda godinu dana da radi na toj čakri ili može svaki dan da pređe po neku rutinu za svaku čakru, odnosno da pokrene ceo taj svoj sistem energije. Jako je bitno da imamo tu nameru da energija kruži i da se mi osjećamo lagodno po svim ovim pitanjima. Tako da za prvu čakru definitivno zdrava hrana, teretana, disciplina, odmor, spavanje kvalitetno. Znači ona je klasična lifestyle priča otprilike. Ono što mi, što današnji čovjek podrazumijeva pod zdravim životnim stilom. Znači da je taj obrok zaista kvalitetan, da je san zaista kvalitetan, da je to
fizička aktivnost koja je zaista kvalitetna i tako dalje. Znači ono gde mi fizički osjećamo, smo mi stabilni, sigurni da je naše tijelo jako i da sada krene što god da krene, ja ću to da izdržim. Ako treba da hodim na rukama, mogu da hodim i na rukama, ali mogu i na nogama. Tako da je to taj deo. Apsolutno postaviti to, da kažem, u nedeljni raspored i naravno sve vežbe sa uzemljenjem, to bi bilo i tekako korisno, možemo biti bosi, ali možemo i da tako da spustimo samo stopala kada sedimo, da spustimo na podlogu i da zamislimo da putem misli vizualizujemo kako bukvalno kroz noge puštamo korenje duboko u centar jezgra zemlje i kao da se zakačimo tamo pipcima, kao da je naše korenje poput drveta toliko duboko da se zakačimo na samo jezgro zemlje i da povučemo tu veliku silu, tu veliku energiju u svoj sistem i onako bukvalno osjećamo neki onako doping dobre energije, prave energije iz prirode, dotok energije u naše tijelo. To su razne vrste uzemljenja. Neko uzemljenje radi i sa kašikom, bukvalno trlja stopala kašikom kao sa magnetima. Da. Da, to zove se spooning. Jako je, mislim, puno načina da se uzemljimo. I na taj način negde kao te magnete na svojim stopalima, više ih onako, da postanu onako prijemčiviji za te energije, magnetne energije u centru jezgra zemlje. Tako da su to super stvari. Za drugu čakru bih definitivno rekla da treba da vežbamo to prepuštanje i lakoću. Ona može da dolazi stvarno i iz pokreta, tako da svaka vrsta intuitivnog plesa, svaki pokret može biti prava stvar za ovu čakru. I definitivno bih rekla da su to stvari koje imaju veze sa uživanjem. Tako da ljudi koji su jako brzi ili velikim poslovima ili velikim problemima zaboravljaju da uživaju u možda nekim ukusima, pa sam spomenula ili je to šejk od maline ili je neka jagoda. To su, znači, klasično uživanje na dnevnom, kao iskusite maksimalno ovo zemaljsko telo. Znate koje su čula, to je nešto što je lepo i za oko, nešto lepo za dodir, garderoba koja je fina na dodir, mirisi koji su fini, apsolutno sve. Mogu biti samo masaže, mogu biti tretmani, wellness centri, znači negdje gdje ćete vi da iskusite u ovom vašem telu lepotu. I šta god da radite samo za drugu čakru, to je... Hranite lepotu postojanja i osjećajte se udobno. Pa rad na drugoj čakri nekad može biti i da skinete tesne farmerke i obučete široku šljampavu trenerku. Pa neko čak, ako bude još i na cvetiće ili neka super cool boja, odlično. Zato što naprosto samo, eto, sve što radite za drugu čakru neka bude lepota na zemlji. Tako da, eto, tako nekog gde zaokružimo. A treća čakra je, to je već energija lava, energija sunca i ono direktno, znači možemo da se posvetimo tom našem sunčanju i konekciji baš bukvalno sa tom velikom našom zvezdom koja nam daje ogromnu energiju, ali generalno vežbamo svoje samopouzdanje, radimo na sebi, to je ono kad smo pričali da treba da spoznamo ko smo u suštini, da možemo glasno to jasno da kažemo, pa tako i svako zauzimanje za sebe zaista osnažuje tu našu čakru, ali ne ono zauzimanje gde mi samo nešto gračemo i vi glasni smo, nego ti možeš na najtiši mogući način da kažeš svoju istinu ili nešto o sebi, to će biti nekada mnogo zvučnije, može da ode i prodre mnogo dublje do čoveka nego bilo kakva drama. Ako da nećemo biti drama queen, nego uvijek izaberite ono što je zaista, zaista vaš core, znači neka vaša suština i vrlina. To je za treću čakru možda bih preporučila i knjigu Marise Peer, Vrhunsko samopouzdanje. Ona je britanski psiholog, čak i hipnoterapeut i fenomenalno priča o samopouzdanju. I jako mi se sviđa kako ona radi, tako da eto, to je jedna knjiga za treću čakru. Četvrta čakra, srčana čakra, bezoslovna ljubav. I to zaista možemo da vežbamo i odnos sa našom majkom ili odnos sa decom, odnos sa partnerom. Uvek u tim odnosima možemo da vežbamo ovu čakru, ali najviše je tu bitna ljubav prema sebi. Znači, šta ćemo na tom pitanju da uradimo? Kada mi izvežbamo tu bezosnovnu ljubav prema sebi i kada shvatamo da je svaki odnos u našem životu zapravo samo refleksija našeg unutrašnjeg samoodnosa, to je game changer. I to je glavna, znači da srčanu čakru, odnos prema sebi, odnos prema svom unutrašnjem detetu, odnos prema stvarima, prihvatanje, otpuštanje, oprosti, tačka. Oprosti i ti si već odradio puno za svoju srčanu čakru, tako da definitivno je to. Mislim, možemo mi tu da pričamo i o kristalima i o rozen kvarcu i takvim stvarima, ali to je sve super.
ali ovo su stvarno onako krucijalne stvari. Peta čakra, grlena čakra gde zaista možemo da ispevamo svoju istinu, možemo da je napišemo na papir, možemo da je nosimo na glavi kao perje ili bilo šta slično, ali objaviti se svetu, reći ko si, glasno izgovoriti šta ono što osjećaš, šta ono što misliš, ne ostati nedorečen, gutanje knedla i sve tako nešto. Znači to je nešto na čemu treba da radimo da bi ova naša čakra profunkcionisala. Bilo bi super intuitivno pevanje, pevušenje, sve gde osjećamo da energija struji kroz naše grlo i gde ono što izlazi je pravo. Nekada to ne mora biti ni reči, nego bukvalno neki slogovi, slova koje izlazi iz te grlene čakre, ali to je totalno dolazi kao intuitivno nešto iz nas, iznutra i nekad to može biti baš super lekovito. Tako da šta god da izlazi iz vaših usta nek bude pravo i originalno i to ne bi onda više predstavljao nikakav problem. Gde je šesta čakra jako bitna, kažem, naše snove, naše vizije o sebi, ono šta ti misliš o sebi? Upitnik. Šta ti zaista misliš o sebi? Ne kako se predstavljaš drugima ili kako te drugi vide, nego šta je ono što ti misliš za sebe, koliko ti možeš, koliki je tvoj kapacitet, kako ti sebe, ako si ti činija, koliko si ti činija, koliko ti bogatstva možeš u sebe da primiš, koliko si sposoban izobilje da nosiš u svom životu? Jesi ti, jel ti možeš zapravo da handluješ da, ne znam, da si stvarno, da si u Bentleyu i da živiš na Beverly Hillsu, mislim, karikiram. Nije u pitanju samo to nešto materijalno, nego da li ti možeš da napišeš najbolji bestseller na svetu? Ili je to rezervisano za neke ljude koji su rođeni u srećnija vremena, u drugačijim okolnostima, sa drugačijim roditeljima i koji nisu imali takve i takve iskustva? I naravno, za sedmu čakru, ja mislim da je najbolje stvar zaista meditacija i tišina, jer je to ta čakra koja nas otvara zapravo prema višim stanjima svesti, koja nam daje totalno jedan novi next level, mislim, ono, pomera nam to na gore, apsolutno sve neke naše ambicije, čini nas da život posmatramo na drugačiji način, govori nam o jedinstvu, govori nam o velikoj odgovornosti koju svako ima, ne samo odgovornost za svoj život, nego se ta odgovornost proširuje na apsolutno svakoga, kako da kažem, preuzimanje odgovornosti za stvari koje se dešavaju na svetskom nivou. To je to stanje svesti. To je najveća za kosmičku svest. Znači, ova čakra se bavi kosmičkom svešću, gde mi postajemo zapravo kosmički čovek i na taj način se ophodimo i prema sebi i prema drugima. Iz stanja jako, kako da kažem, kao da si ogromna jedna persona. A sastavni deo tvog tela su svi ljudi na ovom svetu. Hvala ti, neću ništa dodati. Hvala tebi, Ivane. Kao i uvijek je bilo zadovoljstvo ovako ispričati se tomom ovako kratko, 1-2 sata. Da. Naši razgovori su kratki od 2 sata, da, to je definitivno. Što je najzanimljivo, što ćemo nastaviti da pričamo i posle ovoga uskavu. Hvala ti stvarno što si ispričala sve ovo, što si povezala stvari koje možda na prvi pogled i deluju nekada nepovezivo, ali opet čim ih izgovoriš i verbalizuješ i daš primere, ti si uradila to na jedan spektakularan način i toliko sam toga naučio sve vreme dok si pričala i onda si spomenula jednu trutku, eto, nisi ni 5 minuta kasnije, ni 5 minuta ispred, nego si tu i sve to me baš podsjetilo u stvari koliko je ta prisutnost važna i koliko sve ovo čemu si ti pričala zapravo doprinosi tome da budemo prisutni u svom životu i jedan od plemenitih razgovora koje sam uvodio do sada. Tako da, mnogo ti hvala. Hvala tebi. Hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Ostavit ću vas da razmislite o svemu ovome, da razmislite o svom životu, da razmislite o konceptima koje je doktorka Mona podelila danas sa nama i zamolio bih vas da podelite ovaj razgovor. Ja ne pitam to često, možda sam to sada u podcastima uradio nekoliko puta, zato što zaista smatram i verujem da će doći do pravih ljudi, ali želim da nam pomognete u stvari u ovoj misiji, ovo je zašto smo pokrenuli ovaj podcast i ovakvi razgovori zaista menjaju ceo svet. Tako da hvala vam što ste deo te priče, hvala vam što ste slušali, što ste došli do ovog dela i vidimo se sledeći put.